Stekli uslovi, predlažem da konstatujemo potvrđivanje mandata narodnom poslaniku u Narodnoj skupštini za upražnjeno poslaničko mesto, kako bismo omogućili njegovo učešće u radu Narodne skupštine. Dostavljena vam je odluka Republičke izborne komisije o dodeli mandata narodnom poslaniku radi popune upražnjenog poslaničkog mesta u Narodnoj skupštini. Takođe, uručena vam je izveštaj Odbora za administrativno-budžetske, mandatno-imunitetska pitanja Narodne skupštine, koji je utvrdio da su se stekli uslovi za potvrđivanje mandata narodnom poslaniku sa predlogom da Narodna skupština, shodno članu 27 stav 5 Zakona o izboru narodnih poslanika, konstatuje potvrđivanje mandata narodnom poslaniku Slobodanu Periću, izabranom sa izborne liste Pokrenimo Srbiju Tomislav Nikolić. Na osnovu odluke Republičke izborne komisije izveštaj predlog Odbora za administrativno-budžetske, mandatno-imunitetska pitanja Narodne skupštine, a shodno članu 27 stav 5 Zakona o izboru narodnih poslanika, konstatujem potvrđivanje mandata narodnom poslaniku Slobodanu Periću. Čestitam narodnom poslaniku na izboru i molim ga da pristupi radi polaganja zakletve. Slobodan Perić. Narodni poslaniče, ponavljajte tek zakletve. Zaklinjem se da ću dužnost narodnog poslanika obavljati predano, pošteno, savesno i verno Ustavu, braniti ljudska i manjinska prava i građanske slobode i po najboljem znanju i umeću služiti građanima Srbije, istini i pravdi. Molim narodnog poslanika da potpiše tekst zakletve. Čestitam i dozvolite da vam poželim uspešan zajednički rad. Kvorum, s obzirom da u skladu sa članom 88 stav 5 Poslovnika Narodne skupštine predviđeno je da kvorum za rad prilikom utvrđivanja dnevnog reda postoji ako je na sednici prisutna većina od ukupnog broja narodnih poslanika. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da postoji kvorum za rad Narodne skupštine. Obaveštavam da su sprečeni da sednici prisustvuju sledeći narodni poslanici: Maja Gojković i Borislav Pelević. Saglasno članovima 86. i 87. Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam se da sam ovu sednicu sazvao u roku kraćem od roka i mimo dana utvrđenog u navedenim odredbama Poslovnika Narodne skupštine zbog potrebe da Narodna skupština što pre razmotri predlog zakona iz predloženog dnevnog reda sednice. Saglasno članu 90. stav 1. Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam se da sam pored predsednika predlagača Lazara Krstića, ministra finansija Igora Mirovića, ministra regionalnog razvoja i lokalne samouprave, pozvao da sednici prisustvuje Ljubiša Milosavljević, državni sekretar u Ministarstvu finansija, i Radmila Jagodić, pomoćnik ministra finansija. U sazivu ove sednice, kojom je dostavljen sadržan predlog dnevnog reda sednice,
Radi utvrđivanja dnevnog reda sednice, saglasno članu 93. Poslovnika Narodne skupštine, potrebno je da Narodna skupština odluči o predlozima stavljanja na dnevni red akata po hitnom postupku. Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo predložio je da se po hitnom postupku stavi na dnevni red predlog odluke o izboru dva člana Nacionalnog saveta za visoko obrazovanje koji je podneo Narodnoj skupštini 1. oktobra 2013. godine. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Za su glasala 4 narodna poslanika, jedan narodni poslanik bio uzdržan, te konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo predložio je da se po hitnom postupku stavi na dnevni red predlog odluke o razrešenju člana Nacionalnog prosvetnog saveta koji je podneo Narodnoj skupštini 1. oktobra 2013. godine. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Za je glasalo 13 narodnih poslanika, te konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Grupa od 43 narodna poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka predložila da se po hitnom postupku stavi na dnevni red predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga koja je podnela Narodnoj skupštini 2. oktobra 2013. godine. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Za je glasalo 16 narodnih poslanika, te konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Grupa od 43 narodna poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka predložila da se po hitnom postupku stavi na dnevni red predlog zakona o dopunama zakona o platnom prometu koji je podnela Narodnoj skupštini 2. oktobra 2013. godine. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Za je glasalo 15 narodnih poslanika, te konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Grupa od 43 narodna poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka predložila se po hitnom postupku stavi na dnevni red predloga zakona o dopune zakona o deviznom poslovanju koje je podnela Narodnoj skupštini 2. oktobra 2013. godine. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Za je glasalo 17 narodnih poslanika, te konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Vlada je predložila da se po hitnom postupku stavi na dnevni red predlog zakona o izmeni zakona o javnoj svojini koja je podnela Narodnoj skupštini 3. oktobra 2013. godine. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Za je glasalo 119 narodnih poslanika, jedan bio protiv, jedan bio uzdržan, te konstatujem da Narodna skupština prihvatila ovaj predlog. Pošto smo se izjasnili o predlozima za stavljanje na dnevni red sednice akata po hitnom postupku na osnovu člana 93 stav 3 Poslovnika Narodne skupštine, stavljam na glasanje predlog dnevnog reda u celini. Za je glasalo 119 narodnih poslanika, jedan bio protiv, jedan bio uzdržan, te konstatujem da je Narodna skupština utvrdila dnevni red druge sednice drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije 2013. godine u celini. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu sednice. Pre toga po poslovniku se javio gospodin Milivojević. Gospodine predsedniče Narodne skupštine, reklamiram povredu poslovnika član 27.
koji kaže da predsednik Narodne skupštine predstavlja Narodnu skupštinu. A to znači, gospodine predsedniče, da ste vi odgovorni za dostojanstvo Narodne skupštine kako u radno vreme, tako i van radnog vremena. S obzirom da je prekiče i juče smišljenom kampanjom dela poslanika Srpske napredne stranke na najbrutalniji i najbestidniji način do sada povređeno dostojanstvo Narodne skupštine, iznošenjem neistinih informacija u tabloidima i u ovoj sali. Ne mogu da vam dozvolim da nastavite dalje. Prvo, vi možete govoriti o povredi poslanika koja se dogodila na ovoj sednici i učinjena od strane predsednika Narodne skupštine. Da mi dozvolite, završim. Ne, ima obzir. Znači, povreda poslanika se ne odnosi na dešavanje koje se ne odnose na ono što se radi na dnevnom redu i ne odnose se na ono što se dešava u skupštini. Evo ja za ovu sednicu tražim. Izvolite. Pošto je narušeno dostojanstvo Narodne skupštine, ja zahtevam od vas da na ovoj sednici pribavite snimke kamera koje snimaju salu tokom ove sednice i tokom svih prethodnih sednica, kako bismo na najbolji način istinom pokazali da je istina najbolji lek protiv svake klevete. Sa nepokolebljivom verom da vi kao predsednik parlamenta nameravate da izgradite parlament kao instituciju od najvećeg poverenja građana Srbije, sa najdubljim poštovanjem prema građanima Srbije koje predstavljamo, sa jasnom odlučnošću da prostakluku i lažima stanemo na put, zahtevam da vi obezbedite snimak sa prethodne sednice koji pokrivaju sve bezbednosne kamere kako bismo javnosti mogli da predočimo kakvim se sve sredstvima služe neki narodni poslanici koji imaju rezervnu zemlju, i to jasno kažu, i prema ovoj zemlji se ponašaju kao prći koji treba što pre uniziti, poniziti sve njene institucije. Zahtevam da mi pomognete da sačuvamo dostojanstvo Narodne skupštine, da se izborimo protiv onih poslanika koji u sadejstvu s tabloidima žele samo da ponize instituciju koju predsedavate, da ponize Republiku Srbiju, kako bi tako raslabljeni dalje omogućili rasprodaju teritorija. I na kraju, da završim, ja razumem fascinaciju prstima, da li oni stoje ovako ili drže obarač na snajperu koji je uperen u Zorana Đinđića, Slavka Ćuruviju ili Ivana Stambolića, meni je sve jedno. Nema smisla to što radite, gospodine Milivojeviću. Zaista nema smisla. To što radite na najgrublji način, prvo, unižava dostojanstvo Narodne skupštine. Ja samo zahtevam da obezbedite snimke sa bezbednosnih kamera u ovoj sali i predočite javnosti. Hvala, gospodine Stivojević, 2 minuta 41 sekund. Gospodin, ne smatram da je prekršen poslanik toku sednice Narodne skupštine, da ćemo se svakako o tome izjasniti u danu za glasanje. Gospodin Miković, izvolite. Gospodine predsedniče, poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, ja smatram da je povređen član 27 i član 168 Poslovnika Narodne skupštine. Naime, tokom jučerašnjeg dana je u proceduru stigao predlog zakona o izmeni zakona o javnoj svojini pod brojem 011-3710/13. Činjenica je da je vaša obaveza bila, gospodine predsedniče, da po članu 168 predlog zakona za čije se razmatranje predlaže hitni postupak dostavi narodnim poslanicima i vladi, ako ona nije predlagač zakona, odmah po prijemu. A činjenica je da je poslanička grupa Demokratske stranke materijal sa tim zakonom dobila nakon 18 časova, ja lično bio prisutan u prostorijama poslaničke grupe kada je stigla ekspedicija. Znači u 18.05. Druga stvar, pošto gledam i e-parlament, što neki nemaju mogućnost, video sam oko 12 sati da na e-parlamentu stoji taj zakon i u 13.00 sam predao amandman na taj zakon. Očigledno je da materijal koji je svima nama poslat je poslat posle 13 časova ili u materijalu je bio i moj amandman. Znači, očigledno, minimum 3 sata ste kasnili, a verovatno i više, pošto u 18 časova smo dobili saziv i sve ostalo. U tom smislu, ja opet kažem, ukoliko tumačimo na jedan način poslovnik, postoji mogućnost da se saziv pošalje minut pre sednice Skupštine. Nije to suština poštovanja poslovnika, nego omogućavanje narodnim poslanicima da se uključe u raspravu, da stave predloge. Hvala vam, gospodine Mikoviću. Prvo, moram da vam kažem da je, naravno, apsolutno nemoguće da kada vam stigne
zakon u proceduru da vi u istom trenutku za 250 korisnika pošaljete nakon minuta. Dakle, potrebno je da se materijal odštampa i potrebno je da se kuvertira i pošalje poslaničkim grupom. Dakle, svakako je vaša poslanička grupa, mi ćemo sad imati tačno kada je potpisala sekretarica vaše poslaničke grupe, koje vreme je potpisala prijem, svakako da je to pre 18 sati, to ćete dobiti uskoro. Dobit ćete tačno zapisnik sa potpisom. A što se tiče, da, kao što ste vi videli, da kažem, u elektronskoj verziji, dakle, u elektronskom obliku, verujem da su to mogli da uradi drugi narodni poslanici, ali se slažem da je, da kažem, da smo možda možda treba da pronađemo mehanizme da to uradimo ranije. Međutim, saziv ste postoji pre nego što ste... Ne možete govoriti, naravno, pre nego što dobijete reč. Ali nisam dao reč, samo se tehnički nije isključio mikrofon. Međutim, podsjetit ću vas da odredbe poslovnika za koje ja nisam glasao i nisam ga usvajao, važe. Sve što je urađeno u skladu sa odredbama važećeg poslovnika. I, nažalost, kao što sam i vama to rekao u prepodnevnom delu zasedanja, u našem razgovoru, da, nažalost, postoji tehnička mogućnost da se sednica sazove u roku mnogo kraćem nego što je predviđen rok za dostavljanje materijala, odnosno predlaganje zakona ili amandmana. To poslovnik omogućava takve mogućnosti. To je sve u skladu sa poslovnikom. Dakle, s obzirom da se radi o zakonu u kom se menja samo jedan član, mislim da je u najmanju ruku, kako bih rekao, bilo dovoljno vremena da se sve to pogleda. Po poslovniku je bio gospodin Veselinović, pa gospodin Đurić, izvolite. Poštovani predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici, pa po svemu sudeći, niko u ovoj sali ovih dana ne zna praktično o čemu raspravljamo i koja je tačka dnevnog reda pred poslanicima. Naša poslanička grupa... Samo vas molim da kažete šta je povreda poslovnika. 27, 85 i 86 tiče se sazivanja sednice i tiče se vođenja ove skupštine. Naime, poslanici Demokratske stranke podneli su predlog uspostavljanje hitnog postupka za predlog zakona izmenama zakona o visokom obrazovanju, uspostavljanje hitnog postupka za zakon o oružju i municiju i uspostavljanje hitnosti postupka o zakona izmenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju koje je podnela naša poslanička grupa. To smo juče dostavili u isto vreme kada smo dobili saziv za ovu sednicu. Smatrali smo da studenti i njihovi roditelji ne treba da budu u neizvesnosti kako će upisati ovu školsku godinu i da li će je upisati i da li će biti samo finansirajući ili finansirajući, i smatrali smo da to Narodna skupština treba da razreši. Umesto toga danas to niste ni pomenuli ni stavili na dnevni red. Mi nismo znali danas da li sednica počinje, da li je samo sazvana radi polaganja zakletve da biste obezbedili kvorum za početak sednice, i trenutno ja ne znam da li mi možda radimo u dve sale, u velikoj i maloj, da bi postigli ove dve sednice koje su praktično bile u toku danas da se vode uporedno. Jednostavno, predsedavajući, ostavljate nam malo, gotovo uopšte nam ostavljate vremena da se pripremimo za sednicu, da pripremimo amandmane, da pripremimo naše podneske vezano za tačke dnevnog reda. Jednostavno, nastupio je jedan vakum koji nam jednostavno ne omogućava da se snađemo i da obavljamo posao narodnog poslanika. Što se tiče zakona o visokom obrazovanju, potpuno se slažem sa vama. Ja sam i pre oko sat vremena sazvao sednicu u ponedeljak koja će biti posvećena upravo ovom zakonu. Dakle, imat ćemo na dnevnom redu zakon o visokom obrazovanju u kome će Narodna skupština moći tome da raspravlja, i do sredine nedelje, nadam se, usvojimo ove predloge koje će omogućiti svim studentima da na najbolji mogući način mogu da nastave svoje školovanje i, kao što vidite, potpuno poštujući volju svih narodnih poslanika ali i vlade, stavio na dnevni red uvažavajući potrebu da kažem, rešimo ovaj važan društveni problem. Da sam to stavio na dnevni red prethodne sednice, nažalost o tome ne bi mogli možda još dve nedelje da glasamo, tako da ćemo učiniti brže i efikasnije na radu svih studenata ove zemlje. Što se tiče novih poslanika, mislim da je nekorektno da kažete da li je razlog ovo ili onaj. Kada su bili pitanju poslanici vaše poslaničke grupe, u istom trenutku kada ste zahtevali, sam omogućivao da se zamene,
da polažu zakletvu i da uđu da postanu deo poslaničke grupe. Dakle, nemojmo uskraćivati pravo bilo kojoj poslaničkoj grupi da u istom trenutku popuni svoje redove i da ti narodni poslanici imaju mogućnost da rade u ovoj Narodnoj skupštini, bez obzira da li činili većinu ili ne. I što se tiče sednica, da li je sednica stara ili nova, jasno rečeno na početku zasedanja. Dakle, ja sam obavestio Narodnoj skupštini da se radi o drugoj redovnoj sednici drugog redovnog zasedanja i potpuno drugom vanrednoj sednici drugog redovnog zasedanja, tako da su svi narodni poslanici mogli da znaju da li je sednica nova ili stara, ali naravno ako ste vi nezadovoljni odgovorom, možemo se o tome izjasniti u danu za glasanje. Ne želite, hvala. Gospodin Đurić, izvolite. Uvaženi predsedniče, povredili ste članove 167 stav 2 poslovnika i član 27 poslovnika i pokušaću ukratko da vam objasnim u čemu se sastoji ta povreda. Prvo, dozvolili ste da u dnevni red uđe kao uredan predlog zakona, predlog izmena zakona o javnoj svojini, iako ne ispunjava uslovi člana 167 stav 2 ovog poslovnika koji kaže da se po hitnom postupku može da se donese zakon kojim se uređuju pitanja i odnosi nastali usled okolnosti koje nisu mogle da se predvide. Ja mislim da je ponižavajuće, gospodine Stefanoviću, da vi prihvatite obrazloženje vlade da njeni članovi 2. oktobra ove godine nisu mogli da predvide da će nastupiti 6. oktobar, koji je samo 4 dana kasnije, i da će do tada morati da se donese nova izmena zakona o javnoj svojini. Onda ste dozvolili da vlada Srbije na najgrozniji mogući način ponižava ovaj parlament. Vi ste naš predstavnik prema vladi. Zašto im dozvoljavate sledeću stvar? Dakle, da bi ljudima bilo jasno. Hronologija je juče izgledala ovako. U 9:39 časova je vlada povukla predlog o izmeni zakona o javnoj svojini. U 9:40 časova je podnela novi predlog zakona o javnoj svojini, koji nije isti kao onaj koji je podnet pre samo 3 dana, o čemu ćemo govoriti u diskusiji. U 9:41 je vlada Srbije povukla predlog izmena zakona o javnom obrazovanju. U 10:24 ste vi potpisali saziv sednice ove današnje bez zakona o visokom obrazovanju, a u 10:25 časova je vlada ponovo poslala novi zakon o visokom obrazovanju, koji onda niste mogli da stavite na ovu sednicu. I kada govorite, ja bih rekao na ciničan način o tome da će studenti biti srećni sredinom sledeće nedelje, mogli smo danas da raspravljamo o tom zakonu. Ili sutra u pauzi ove sednice. I samo još 10 sekundi da više ne bih uzimao vremena. Poslanička grupa Liberalno-demokratske partije odlučila da ne podnosi amandmane na zakon o javnoj svojini kako ne bi zbog nas Skupština radila još jedan dan nepotrebnu nedelju, ali krivica za to što će Skupština verovatno raditi isključivo na vama, gospodine Stefanoviću, i to je posledica vaše loše organizacije i koordinacije sa vladom. Dakle, kao što ste videli, danas sam predložio dnevni red. Većina narodnih poslanika je odlučila šta će biti na dnevnom redu. I to nije volja predsednika Narodne skupštine, već volja većine u Narodnoj skupštini. Narodni poslanici većinom glasova svih narodnih poslanika odlučuju šta će biti dnevni red skupštine. Što se tiče zakona, ja sam u konsultaciji o visokom obrazovanju, u konsultaciji s ministrom, se potrudio da obezbedim sve potrebne preduslove, dakle da ministar bude prisutan i da zakon možemo da razmatramo na takav način. U dogovoru sa ministrom Jovanovićem smo odlučili da je to jedino moguće u ponedeljak. Što se mene tiče, voleo bih da smo to mogli da raspravljamo možda već i u petak ili danas, odnosno četvrtak ili danas, ali u ovom trenutku to nije bilo moguće, a da se ispune svi preduslovi da bi se sednica kvalitetno vodila i tu nema krivice ni Narodne skupštine ni moje kao predsednika Skupštine. A da naravno imamo ispunjeno sve što je treba. I da kažem, naravno imate pravo da imate svoj stav. Ja mislim da je ono što je urađeno, urađeno, pogotovo što se tiče sazivanja po hitnom postupku, pošto postoji odredba da nedonošenje zakona po hitnom postupku može da prouzrokuje štetne posledice. Dakle, smatram da bi nedonošenje ovog zakona moglo da prouzrokuje štetne posledice i zbog toga smatram da je dobro što ga imamo na dnevnom redu. Dakle, ako vi želite, o tome se možemo izjasniti, naravno želite u danu za glasanje. Gospodin Rističević, po poslovniku, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, gospodine predsedavajući, smatram da ste danas povredili član 103, vezano sa članom 107. Naime, u članu 103 stav 1 jasno piše da vi ste tek na polovini izlaganja prilikom reklamiranja povrede poslovnika od strane Srđana Milivojevića, tek ste se na polovini setili njegovog izlaganja da narodni poslanik može da reklamira
povredu Poslovnika koja je učinjena tokom sednice i toga dana, znači tokom ove sednice, a govornik je evocirao uspomene, govorio o povredi Poslovnika van sednice, iako on sebe smatra vrlim poznavacom Poslovnika, pa je govorio i o povredama Poslovnika koje su učinjene unazad. Ako bi to tako dopustili, onda bi ja mogao da reklamiram i povredu Poslovnika u bivšem sazivu, zašto je isti poslanik igrao videoigrice. Ali vas molim da to ne činite, da vi ne biste ušli u povredu Poslovnika. Sačekajte. Odnosno, ja da, ne bi ušao u novu povredu Poslovnika time što ću vam to dozvoliti. Ja kažem da ste povredili Poslovnik, ako tako nastavimo, onda bi ja mogao da reklamiram zašto je u prošlom sazivu igrao karte u videoigrice. Dobro, nemojte. Takođe, upozoravam vas, Nastavić, upozoravam vas na član 107, gde je pomenuti poslanik ponovo posle svog izlaganja, a sad ja tražim da se to utvrdi snimkom između 11.25 i 11.34, ponovo upotrebio taj svoj čuveni prstić. Dakle, ako mu nije jasno, na snimku se prošli put vidi, u prenosima u arhivu na parlamentu RS, vidi se pod oznakom 02.04, to je 2 sata i 4 minuta, kako upotrebljava svoj prstić na prošloj sednici. Sad ga je ponovo upotrebio, ja ne znam kome ga je pokazao. Da li ga je pokazao ponovo koleginici, da li ga je pokazao svima nama. Vreme, gospodine Rističević, vreme. Molim vas. Po poslaniku, gospodin Đurić. Član 27 Poslovnika, a u vezi tumačenja člana 167. Dakle, gospodine Stefanović, član 167 kaže, po hitnom postupku može da se... Ne možete to, ne možete ponovo pokretati to pitanje, već... Ne, ali vi ste dali novo tumačenje. Ne, dao sam odgovor, vi imate pravo da budete nezadovoljni odgovorom i o tome će se Skupština izjasniti. Ali ne možete to ponovo druga povreda, član... Dakle, neću vam dozvoliti. Neću vam dozvoliti. Gospodin Milivojević, izvolite. Vi tražite, gospodine Đuriću, reč. Izvolite. Povreda člana 27 Poslovnika. Dakle, vi ste rekli da nema sednice, odnosno da nema tačke dnevnog reda Zakon o visokom obrazovanju zbog toga što ste hteli sa ministrom da obezbijete njegovo prisustvo. Izvinite, to nije poslovnički razlog. Da jeste, danas ne bismo imali sednicu jer onda gospodin Mirović ne bi mogao da predstavlja vladu po zakonu o javnoj svojini, nego gospodin Krstić koji je juče i bio ovlašćen za ovaj zakon. Ja vas samo molim da budete dosledni. Da budete dosledni kada obrazložete razloge i svoju borbu za što normalniju raspravu u ovom parlamentu. Onda ove danas sednice nema, neka dođe gospodin Krstić, verujem da je važan skup kvantni skok u nepoznato, ali ja mislim da je važna i rasprava u Skupštini. Gospodin Igor Mirović je uredno ovlašćen od strane vlade da predstavlja ovaj zakon i u skladu sa Poslovnikom će to učiniti na današnjoj sednici. Primili ste predlog zakona koji je podnela vlada. Primili ste izveštaje odbora. Pre načelnog pretresa podsećam vas da prema članu 97 Poslovnika Narodne skupštine ukupno vreme rasprave za poslaničke grupe iznosi 5 časova, kao i da se ovo vreme raspoređuje na poslaničke grupe s razmerno broju narodnih poslanika članova poslaničke grupe. Detalje ste dobili u materijalu. Molim poslaničke grupe, ukoliko to već nisu učinili, da odmah podnesu prijave za reč sa redosledom narodnih poslanika. Saglasno članu 157 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine, otvaram načelni pretres o predlogu zakona o izmeni Zakona o javnoj svojini. Da li predsednici predlagača, ministar Igor Mirović, želi reč? Želi, izvoli. Izvolite. Dame i gospodo, narodni poslanici, veoma kratko više radi javnosti, jer se radi o izmeni samo jednog člana Zakon o javnoj svojini. Dužan sam da u ime Vlade Republike Srbije objasnim razloge koji su motivisali vladu da predloži izmene Zakona o javnoj svojini. Naime, članom 82 stav 3 Zakona o javnoj svojini, a taj zakon je donet 2011. godine, utvrđen je rok od 2 godine od dana stupanja na snagu ovog zakona, u kojem javna preduzeća, društva kapitala i njihova zavisna društva mogu podneti zahtev za upis prava svojine tih preduzeća, odnosno društava na nepokretnostima u državnoj svojini na kojima imaju pravo korišćenja. Imajući u vidu da rok iz člana 82 stav 3 zakona ističe 6. oktobra 2013. godine, da je ovaj rok prekluzivan, kao i činjenicu da je vrlo veliki broj navedenih preduzeća
nije podneo zahtev za upis prava svojine u javnoj evidenciji o nepokretnostima i pravima na njima, neophodno je da se ovaj rok blagovremeno produži. I u tom smislu je Vlada i predložila zakon o izmenama zakona, kojim se, dakle, u članu 82 stav 3 umesto reči dve godine zamenjuje sa rečima tri godine. Zašto se Vlada odlučila da predloži proceduru donošenja po hitnom postupku? Zato što objektivno veliki broj preduzeća, društava kapitala i njihovih zavisnih društava na nepokretnostima u državnoj svojini, na kojima je imao mogućnost, ali očigledno ne i punu sposobnost da upiše pravo korišćenja, to nije učinio u ovom roku i veoma je važno da se omogući produženje roka u kojem bi ta njihova obaveza bila realizovana. Predlažem da u raspravi eventualno odgovorimo i na dodatna pitanja. Hvala vam. Hvala. Da li predsednici, odnosno predsednici poslaničkih grupa, izvinjavam se, da li prvo izvestioci nadležnih odbora žele reč? Ne. Da li predsednici, odnosno predsednici poslaničkih grupa žele reč? Gospodin Đurić, izvolite. Uvaženi predsedniče, ministre, dame i gospodo narodni poslanici, poslanička grupa Liberalno-demokratske partije neće glasati za usvajanje ovog zakona i naši razlozi su pre svega suštinski. Razgovarali smo na početku ove sednice o tome šta su proceduralni razlozi, zbog čega je bilo toliko problema, zbog čega ova sednica izgleda ovako kako izgleda, zbog čega Skupština nije radila pun mesec, čitav septembar, čekajući navodno da na normalan način počne važno, redovno, veliko jesenje zasedanje, a onda imamo dva prekida iste sednice. I to je povezano i sa ovim zakonom, gospodine Mirović. Dakle, činjenica da se na ovaj način piše ovaj zakon, da se on nudi Skupštini, da se umeđu vremenu menja novim predlogom zakona, da sada dolazite pred Skupštinu sa praktično jednom vrstom ucene. Ili će se ovaj zakon usvojiti do nedelje, ili će trajno neki ljudi izgubiti neku mogućnost ili pravo iz zakona o javnoj svojini, ukazuje, makar meni i Liberalno-demokratskoj partiji, da zapravo nema ničega od tog kvantnog skoka, ajde to ponovo kažem, od nove atmosfere, od nove ozbiljnosti. Ne znam kako, na primer, mislite, a ova sednica je prekinuta između ostalog i rasprava o zakonu o legalizaciji, koja će biti nastavljena ko zna kad i ko zna kada će biti usvojen taj zakon, od ljudi, od običnih građana, da uđu u neki pravni postupak, da regulišu svoje odnose, da izmire obaveze prema državi, a istovremeno predložete ovom parlamentu zakon kojim zapravo želite da nagradite nesposobne preduzeća, pre svega nesposobna javna i državna preduzeća, kojima je bilo malo, dve godine roka, da ispune elementarni uslov, da pokažu elementarno interesovanje za imovinu koja je njihova ili je koriste kao da je njihova, i danas dolazite pred parlament i tražite da im produžimo rok za još godinu dana. Očekivao sam više argumenata od vas u vašem uvodnom izlaganju. Ne zameram vam mnogo, jer vi niste resorni ministar za ovo. O ovome je trebalo da govori pre svega gospodin Krstić i zbog toga smo toliko iznenađeni, zbog toga što ste nam još jednom uskratili priliku da konačno sa gospodinom Krstićem porazgovaramo i o ovom zakonu, koji doduše ima samo jednu izmenu, odnosno jedan član, ali koji zapravo pokazuje koliko nema spremnosti da se reformiše ključni generator svih problema, pogotovo u ekonomskoj sferi u ovoj zemlji, a to je javni sektor. Liberalno-demokratska partija misli da onaj ko za dve godine nije pokazao nikakvo interesovanje i nije podneo zahtev u skladu sa zakonom o javnoj svojini, treba trajno da izgubi pravo da bude upisan kao vlasnik. Jer to se očekuje i od građana u njihovim odnosima sa državom ili u ostvarivanju nekakvih prava. Druga stvar, gospodine Miroviću, ja vas molim da pred ovim parlamentom kažete koja to preduzeća nisu podnela zahteve o kojima se ovde radi. Kojim javnim preduzećima produžavate rok sa dve godine na tri godine? U obrazloženju zakona Vlada kaže, vi ste glasali, pretpostavljam, kao ministar za ovaj zakon na Vladi,
da većina privrednih subjekata nije podnela taj zahtev. Ja vas molim da budete mnogo konkretniji. Zbog toga što su to preduzeća koja zapravo plaćaju građani ove zemlje. Mnoga od njih su monopolistička. U gotovo svim su partijski postavljeni direktori. Dakle, recite nam koji direktor kog javnog preduzeća nije stigao za 2 godine da podnese zahtev za upis prava svojine. Ja pretpostavljam da možda gospodin Cvijan zna ko je to. Ako vam oko toga sada, gospodine Miroviću, pomaže, onda mi neće smetati što razgovarate dok traje rasprava u Skupštini. Ali ja vas najozbiljnije molim da kažete koje su to preduzeća, pa da procenimo onda jel njima treba dati još godinu dana ili im ne treba dati još godinu dana. Ili ako im već dajete još godinu dana, da li će ti direktori ili to poslovodstvo snositi nekakve posledice? Da li će, na primer, to telo koje osnivate u okviru svoje stranke, koje će, na primer, smenjivati direktore, iako je to, moram da primetim, protivzakonito, uzimati u obzir i to da ti ljudi nisu ispunili svoju elementarnu obavezu. Ja mislim da kada direktor nekog preduzeća ne podnese zahtev za upis prava svojine na imovini koju koristi to preduzeće po osnovu prava korišćenja, da to nije razlog samo za smenu direktora. Ja mislim da je to razlog za krivično gonjenje direktora. Time je napravio štetu firmi koju valjda vodi u ime građana Srbije, u ime poreskih obveznika, u ime onih koji finansiraju te kompanije. Treće pitanje, gospodine Miroviću. Zašto ste u ponedeljak podneli predlog zakona, ovog istog, gde ste tražili da rok bude produžen za 6 meseci, na 2,5 godine, a onda ste u četvrtak ujutru odlučili da podnesete drugi predlog zakona da rok bude produžen na 3 godine? Pa je li imate neku analizu umeđu vremenu? Ko ne može da stigne za 6 meseci da podnese ove zahteve? Da li, na primer, te probleme ima direktor Železnice? Ili direktor, na primer, PTT Pošta Srbije? Jer, na primer, u poštama 98 članova poslovodstva te kompanije, koliko ona ima, nije stiglo za 2 godine da podnese. Ili možda jesu. Možda su oni ispunili sve što se od njih očekivalo, ali vi to niste naveli, gospodine Miroviću, u obrazloženju ovih zakona. Ne možete da dođete pred parlament, da tražite produženje tako ozbiljne stvari, ozbiljnog roka za godinu dana, a da se to zasniva na onako sumarnoj i lapidarnoj rečenici, imajući u vidu da je ovaj rok prekluzivan i činjenicu da vrlo veliki broj navedenih preduzeća nije podneo zahtev. Koliko preduzeća, kojih, o kojoj imovini se radi, kakve bi bile posledice? Znate šta, mene ne zanima što je rok prekluzivan. Rok i treba da bude prekluzivan, zato postoje prekluzivni rokovi. Da kad oni isteknu, ako neko nije ništa uradio, da trajno izgubi neko pravo. Zato se to zove prekluzivni rok. I vi naravno možete da suspendujete taj rok tako što ćete svaki put promeniti zakon. Ali mi smo u ovoj Skupštini u nekim prošlim sazivima prolazili kroz slične situacije. Pa 1000 puta smo rekli nekoj prethodnoj vladi, pa nemojte svake godine da pomeramo onaj rok za zamenu pasoša za godinu dana, da se ponižavamo, da nam zakoni budu broj 2009, menja se brojem 2010, pa sledeće 2011, pa tako dalje. Dajte da odmah vidimo za koliko treba produžiti rok. Pa je li za 6 meseci ili za 12 meseci? Ili ne treba uopšte produžiti, gospodine Mirović? I zašto je to toliko teško? Da sam na vaše mesto, ja bih iskoristio priliku da poentiram i da ukažem na one koji su ovako grubo zanemarili interese i Republike Srbije i onih delova njenih, onih preduzeća u čije ime, koje oni vodi ili u čije ime oni posluju. Ali znate šta je problem, gospodine Miroviću? Što je ovaj rok trajao 24 meseca, 2 godine, on ističe u nedelju. A od izbora prošle vlade, navodnog konstituisanja nove politike, navodnog zavođenja reda u javnom sektoru je prošlo više od 14 meseci. Dakle, ljudi koje ste vi tamo imenovali ili ljudi koje vi tamo tolerišete, nisu uradili ono što je bila njihova zakonska obaveza. Da ste sproveli zakon o javnim preduzećima onako kako u njemu piše, pa da su svi konkursi bili sprovedeni do 30.6., a da ste do početka avgusta najkasnije, što je razuman rok, izabrali nove direktore,
onda bi ti novi, sposobni, sjajni stručnjaci možda imali vremena da od početka avgusta do početka oktobra podnesu ove zahteve. Međutim, u Srbiji još nisu izabrani direktori javnih preduzeća. Pa ćete mi vi možda reći da su to, da su ovaj rok propustili neki loši, katastrofalni direktori koje je postavljala prethodna vlast. Ali zašto su ti ljudi onda na tim mestima još uvek, gospodine Miroviću, kada vi 14 godina imate, 14, daleko bilo, 14 meseci imate apsolutnu vlast u ovoj zemlji? Drugo, kad vam je na pamet palo da će da istekne rok 6. oktobra? Kad ste se toga setili? 30. septembra. Ja mislim da su ljudi koji rade u različitim sektorima vlade, sektorima ministarstava, vrlo dobro pazili kada će nastupiti rok. I da su, pretpostavljam, mesecima pokušavali da ubede bilo kog u toj vladi da nešto treba uraditi. Ali vi ste čitavo proleće i leto potrošili na rekonstrukciju vlade. Jedan drugi ministar pre nekoliko dana je, pričajući o zakonu o legalizaciji, gospodin Ilić, rekao, pa i njegov zakon je bio spreman, a leto, bila je letnja pauza, pa parlament nije radio. Izvinite, to nije tačno, mi smo svi ovde bili čitav septembar i bili spremni da radimo. Zato što Skupština nije zasedala, ste krivi vi iz vlade koji niste predlagali zakone, u vanrednom zasedanju na još jedan način, jer ste mogli da budete praktično sazivač sednice, predsednik parlamenta Nebojša Stefanović, koji je potpredsednik vaše partije, i parlamentarna većina. I to je jedini razlog zašto ovaj zakon, na primjer, nije usvojen pre mesec dana. Pa sada ne bi cela zemlja tresla da li će ova sednica se završiti do 6. uveče, da li ćete da uspete da odštampate službeni glasnik koji će naravno izaći 7. a na njemu će pisati 6. oktobar. Nosiće i taj simbolični datum, jel da, koji nikad u Srbiji nije nastupio. Ali ovo je dokaz da nikada nije nastupio, da nema spremnosti ni u ovoj vladi da promeni osnovne metode delovanja. I žuri se, pa se sednica sakazana za 10, počinjemo raspravu u 11:30. Kad to vidi direktor preduzeća, pa što bi se on trudio da promeni nešto u svom načinu rada, u organizaciji svoje firme? Zašto bi 16 direktora, osim generalnog direktora i zamenika generalnog direktora u PTT-u, radilo bilo šta i razmišljalo da je potrebno uraditi bilo šta? Kako će ovaj zakon uticati? Kako će tretirati neke, znate, druge vrlo ozbiljne stvari? I znate, gospodine Miroviću, da imate javna preduzeća koje praktično ostvaruju dobit isključivo na činjenici da imaju ugovore sa nekim drugim javnim ili državnim preduzećima, koje se odnose na imovinu, recimo na zakup poslovnog prostora. Pa zašto bi oni u ovim okolnostima ne moraju da budu zainteresovani da se bore za neku drugu imovinu? Ali šta mislite, ako sutra bude prodat Telekom, da li će on baš pod istim uslovima želeti da baš od tog javnog preduzeća zakupljuje prostor i da ga praktično drži u plusu, odnosno da mu omogućava te profite od 300 ili 400, povećanje profita od 300 ili 400%. Pa ćete imati za 6 meseci ili za godinu dana zapravo potpuno ogoljeno ono što je i danas očigledno, a što se na neki način prikriva nasleđenim odnosima u kojima država kroz jedan sektor svoj čini uslugu nekom drugom sektoru i sve kroz papire i knjigovodstvene izveštaje izgleda mnogo lepše nego što jeste. Ja ne verujem, gospodine Miroviću, da red može da se zavede tako što će neko u ovoj vladi, bilo ko, bez obzira na njegovu moć, snagu, uspevati da sazna ili otkrije svaki pokušaj, ne znam, prebacivanja 150 zaposlenih iz jednog preduzeća ili javne ustanove u neku agenciju itd. itd. Pa kako može da funkcioniše, taj sistem? Što bi Adenauer rekao, nemojte da mešate energiju i snagu. To su dve različite stvari. Dakle, snaga je zakon, snaga su institucije, snaga je red. Dakle, još jednom vas molim, ja ću deo svog vremena ostaviti za sam kraj ove rasprave, s obzirom da očekujem odgovore od vas na neka od pitanja koja sam postavio. Vrlo precizna lista onih koji nisu ispunili ovaj zahtev, vrlo precizna lista
direktora, menadžmenta koji nisu bili ni elementarno zainteresovani da ostvare nešto što je u njihovom interesu i njihovo pravo. Vrlo precizna lista sankcija, gospodine Miroviću, za one koji su ovako grubo narušili javni interes. I molim vas za objašnjenje zbog čega je vlada sama napravila, ako je moguće, zbog čega je vlada sama napravila ovako veliki haos, zbog čega je menjala zakon tokom ove nedelje, zbog čega je rok produžen. Koji su to elementi na osnovu kojih nam garantujete da će ovaj rok od 3 godine na kraju biti zadovoljen? I još jednom da ponovim, poslanička grupa Liberalno-demokratske partije nije podnosila amandmane na ovaj zakon, iako mislimo da je on loš, iako se njegovom usvajanju na ovaj način protivimo, svesni smo toga da te amandmane ne biste prihvatili i da biste zakon usvojili. Mi nismo želeli da zbog toga ova skupština radi još jedan dan, da radi i u nedelju posle čitavog haosa koji ste napravili. Ali da se odmah razumemo, ne mislim da su odgovorni oni koji su eventualno podnosili amandmane, to je njihovo pravo i oni imaju pravo na tu odluku. Zbog toga što skupština nije radila juče, a što će raditi sutra ili u nedelju, isključivo je odgovorna vlada Srbije kao predlagač i predsednik parlamenta Nebojša Stefanović koji je na katastrofalan način organizovao početak ovog redovnog jesenjeg zasedanja. Hvala vam. Reč ima ministar Mirović, izvolite. Gospodine Đuriću, pokušaću da budem krajnje konkretan, iako ste vi izrekli puno konstatacija i pitanja koja i nisu u posebnoj vezi sa predlogom ovog zakona i tiču se u jednom delu i pitanja poslovanja samih preduzeća ili kadrovske politike koja se vodi u njima. U jednom ste, ali samo u jednom, vi u pravu, kada je reč o tome da bi trebalo razdvojiti ona javna preduzeća koja su izvršila ovu obavezu od onih koja to nisu radila. Nažalost, iako je to dobra ideja i dobar predlog, ovaj zakon koji je donet 2011. godine ne propisuje takvu mogućnost i na neki način, iako daje i obavezu i mogućnost javnim preduzećima da se upišu kao nosioci prava svojine nad određenim nepokretnostima, ne omogućava tu vrstu razdvajanja onih koji su to uradili, koji su na taj način olakšali sebi poslovanje i uredili tu evidenciju od onih koji to nisu. Drugo, pitali ste zašto je pomeren rok inicijalno sa 6 meseci na godinu dana, upravo zbog procene vlade da 6 meseci nije dovoljna rok da se javna preduzeća, ne samo ona koja su vezana i čiji je osnivač Republika Srbija, već i javna preduzeća čiji je osnivač autonomna pokrajina Vojvodina, pa i brojne jedinice lokalnih samouprava, da taj rok, dakle, inicijalni rok od 6 meseci nije dovoljan i vlada se opredelila na produženje roka od godinu dana, koji je po nama opravdaniji, celishodniji, duži i jednostavno primereniji tom obimnom poslu, obzirom da se radi o velikom broju javnih preduzeća koji imaju tu mogućnost. Šta bi se desilo, to zakon predviđa ako se eventualno ne usvoji predlog ovog zakona i ako se ne bi produžio rok o kojem govorimo, sva imovina bi se upisala kao javna svojina Republike Srbije, autonomne pokrajine Vojvodine ili jedinica lokalne samouprave i ti odnosi bi se u imovinskom pravnom smislu prilično iskomplikovali i mogućnost da zaista javna preduzeća, pre svega sa aspekta njihovog poslovanja, budu upisana kao nosioci prava svojine nad ovim nepokretnostima je nešto što jednostavno moramo motivisati predlogom izmena i dopuna ovog zakona, iako ne postoji, i tu se slažem sa vama, nikakva sankcija, niti je zakonom propisana bilo kakva evidencija o tome. Zašto je to tako? Mislim da je to pre svega zbog toga što bi bilo teško i osmisliti neku vrstu, da je grubo nazovem, kaznene politike u tom smislu. Jednostavno, ovo je mogućnost i pravo koje
treba da motiviše i lokalne samouprave i vlasti na lokalnom nivou i na nivou autonomne pokrajine Vojvodine i na nivou, govorim za upravljačke mehanizme u javnim preduzećima, da očiste svoje imovinske bilanse, da ih jednostavno ustroje i da omogući lakše poslovanje u tom sektoru. Mislim da sam odgovorio na sva vaša konkretna pitanja. Bojan Đurić, replika. Ne slušam se, naravno, gospodine Miroviću. Prvo, nije bitno da li je samim zakonom o javnoj svojini propisana sankcija. Vi imate zakon o javnim preduzećima koji propisuje vrlo jasan set sankcija za ovakve propuste. Ovo bi moralo da uđe u one izveštaje koje su javna preduzeća dužna da dostavljaju, govorim o republičkim javnim preduzećima, vladi kao svom osnivaču. O tome vam govori vaš kolega ministar Radulović, koji od 35 javnih preduzeća, od kojih je tražio takozvanu ličnu kartu sa osnovnim podacima o njima i njihovom poslovanju, nije dobio ni jednu potpunu ličnu kartu. I ja mislim da tu postoje osnovi za sankcije. To je jedna stvar. Druga, da ste promenili neke od tih direktora, da ste sproveli do kraja javne konkurse, neki od njih ne bi propustili rok. Ne postoji nikakva prepreka, pa ne možete da mi kažete da vam zakon zabranjuje da mi kažete koja su preduzeća propustila rok. Konačno, postoje sankcije, postoji u ovoj zemlji, recimo, krivični zakonik. Propuštanje da se nešto učini u okviru ovlašćenja koje imate u privredi, kao rukovodilac. A kad iz toga nastupi šteta, a kad se propusti prekluzivni rok, nastaje šteta, je, izvinite, i krivično delo, gospodine Miroviću. Samo je potrebno da odlučite šta hoćete i šta je kriminal u ovoj zemlji. Zato što je ovo imovina vredna stotine miliona ili milijardi. I nema nikakve štete. Tačno je da bi iskomplikovalo da se onda imovina prevede, odnosno upiše na državu ili na druge oblike države, da tako kažem, dakle neki oblik javne svojine. Ali ja mislim da je to odlično za državu. Pa ne možete da donosite zakon u kome kažete mi moramo da motivišemo nekog da se upiše kao vlasnik. Pa izvinite. Pa važi to za privatnu privredu. Pa evo motivišite privatnu privredu, ne znam, produžiti im rok za 3 godine da plate porez, pa da se tako malo motivišu. Pa ne može pravna država i pravni poredak da počiva na takvoj ambiciji. A pogotovo kad niste spremni da kažete dajte nekoliko primera javnih preduzeća koje to nisu uradila. Ste ih pitali zašto nisu uradili? Kada će moći da urade? Kako su stigli sve drugo da urade? Vreme, gospodine Đurić. Reč ima narodni poslanik Božidar Đelić. Gospodine predsedavajući, poštovani ministre, dame i gospodo, pa evo, ja sam pre 2 godine branio u ovoj sali ovaj zakon i velikom većinom ga je ova skupština i usvojila. Iz razloga što je ovaj zakon omogućio iznad ekonomskih efekata koje se od njega očekuju i određeni politički iskorak. Da se podsjetimo, realna decentralizacija podrazumeva da i drugi nivoi vlasti imaju svoju imovinu i svoje finansijske resurse. Ako to nemaju, onda je priča o decentralizaciji prazna priča. Ali ono što smo pre 2 godine ovde usvojili i što je onda Narodna skupština rekla da mora da se sprovede u delo, to je da sad napokon zna šta kome pripada u našoj zemlji. Istoga dana su usvojeni zakon o javnoj svojini i zakon o restituciji, a ovaj zakon o javnoj svojini nije samo tu da uredi koja državna svojina pripada kom nivou vlasti, republici, pokrajini, lokalnoj samoupravi, nego je i napokon trebalo da se sazna koja imovina je potrebna kom javnom preduzeću ili javnom komunalnom preduzeću i da ta imovina bude upisana, da tako to javno ili javno komunalno preduzeće bude u stanju da ga upotrebi, da ga da kao kolateral i da bude u mogućnosti da posluje, da eventualno kroz tu imovinu za sve što mu je potrebno ne opterećuje lokalne, pokrajinske ili državne budžete kroz neke forme garancije, nego da odgovara za svoje poslovanje sa tom novom imovinom, ali istovremeno da se pročešlja i proveri da li ona imovina koju ta javna komunalna preduzeća upotrebljavaju je njima potrebna. Šta konstatujemo još od 50. godina prošlog veka? Konstatujemo da se delatnost tih javnih komunalnih preduzeća konstantno širi. Konstatujemo da imaju sve veći iznos imovine i konstatujemo da samim tim imovina, državna imovina, nije optimalno upotrebljena. I zato je dat rok od 2 godine da ta javna komunalna preduzeća izvole predstaviti svojim osnivačima, a to je Skupština opštine, grada
pokrajine ili pak Vlada Republike Srbije kao osnivač javnih preduzeća na našem nacionalnom nivou, ekstenzivnu listu i da kažu ovo nam treba, treba nam za ovu svrhu, a sve ovo drugo nam ne treba. I da imamo žustar dijalog koji je očekivan između javnog javnokomunalnog preduzeća i osnivača, koji onda treba da kaže, e pa mi se sa tim slažemo ili što je mnogo verovatnije u našim okolnostima, ne slažemo se da sačuvate i taj deo imovine, jer taj deo imovine, na primer, silne turističke agencije, medicinske usluge koje neke naše javne preduzeća imaju, nisu element vašeg delatnosti. I tu imovinu prebacujemo na onaj nivo državne organa kome pripada, da li je to zdravstvo, da li je to neki drugi deo države, ili pak imamo bolje ideje, eventualno privatizacije, eventualno načina da založimo tu imovinu za neke korisnije uslove i samim tim Zakon o javnoj svojini je tu da omogući da se državna svojina optimizuje i stavi tamo gde je mesto. E, to sam hteo u ime Demokratske stranke ovde da podsetim i u ime one veoma široke većine koja je podržala ovaj zakon pre dve godine. I šta smo danas čuli na odboru? Prvo, žao mi je što onaj koji treba da nosi ovaj zakon, a to je ministar finansija, je ponovo našao način da ne dođe u ovaj dom. Tako ako neko vidi danas, ovih dana Lazara Krstića, da ga zamoli da dođe do Narodne skupštine i da napokon izvoli izvršavati njegove funkcije ministra finansija. Nije dovoljno izvlačiti srećke u Zaječaru i davati blendere. To nije u potpunosti ono što treba da radi jedan ministar finansija. Treba da bude ovde i da nam i on objasni, jer je to njegova zakonska ingerencija, a ne da dolazi ministar za regionalni razvoj u svo dužno poštovanje, jer današnja odredba koja se menja se ne tiče lokalnih samouprave. Ne, ona se tiče javnih preduzeća. I tu vidimo haos koji postoji u ovoj vladi. Postoji haos u ingerencijama. Ovo je zakon koje brani Ministarstvo finansija. O javnim preduzećima samo priča ministar privrede. I to priča o nekim ličnim kartama koje nisu zakonska kategorija. To, ljudi, poštovani narodni poslanici, građani Republike Srbije, ne postoji. Ličnu kartu imaju samo građani Republike Srbije. A javna preduzeća imaju zakone koje regulišu njihovu delatnost, naročito ovaj zakon, i ako hoćemo da znamo istinu, da upravljamo sistemom i državom, moramo proći kroz ove sistemske promene. I danas je predstavnica Ministarstva finansija, ja sam njoj zahvalan, zbog toga rekla istinu. Na moje pitanje, zašto tražite produženje roka, rekla je gospodine Đeliću, zato što nismo ništa radili. E, to je istina. To je istina. Prethodni ministar nije ništa radio. I ova vlada već 14 meseci nije ništa uradila da se ovaj zakon sprovede u delo. Tako da nijedna kvantum konferencija tu neće mnogo pomoći. Ni slikanja sa raznima, bez ugovora. Treba se urediti sistem, to je mnogo teže. Ali to je jedini način da Srbija krene napred. Zbog toga, Demokratska stranka neće podržati ovaj zakon. Zbog toga mi smo predložili jedan broj amandmana, jer želimo da svako snosi svoje deo odgovornosti. I nije tačno, gospodine ministre, da vam treba bilo kakva zakonska odredba ili neki osnov da kažete ko je ispunio, a ko nije ispunio ovu obavezu, jer ako su javna preduzeća, sve što rade mora biti javno i upis je u javne registre, pa ako to ne sme i ne treba da bude javno, ja ne znam šta mora biti. Ali izgleda da ova većina vidi to na drugi način. Umesto da se ovde objasni ko nije ispunio zakonsku osnovu i ko će i kada je ispuniti u kojoj formatu, danas izvršni odbor Srpske napredne stranke raspravlja o direktorima javnih preduzeća kršeći zakon. Jer zakon o javnim preduzećima je jasno rekao da oni koji su direktori javnih preduzeća ne mogu biti partijski funkcioneri. Pa o čemu onda raspravljate? Taj sastanak je nezakonit. Raspravlja na nezakonit način o onome što se dešava u javnim preduzećima i veoma jasno stavlja do znanja, eklatantno rekao bih, da od departizacije nema ama baš ništa. I da ta partizacija nije samo u javnim preduzećima, nego oni koji u GAK-u, u Narodnom frontu, u štrajku, vide da sve više instrukcije za imenovanje bilo koga od autoriteta u ovoj zemlji mora da bude odobreno sa strane jednog čoveka. E, to je naša realnost. I moram vam reći da
i ovaj način na koji tražite produženje roka ne uliva nikakvo poverenje. Pa kakva je ta vlada koja u roku od 3 dana odluči da pomnoži sa 2 rok koji je potreban? Koje su to briljantne analize koje su vam u početku govorile da 30. septembra predložite ovoj skupštini produženje roka za 6 meseci, a 3 dana kasnije koje su još eklatantnije i bolje analize koje su vam rekli da treba još godinu dana? Ako ne znate za 3 dana koliko vam treba vremena, kakve je uopšte poverenje koje možemo imati u vas i građana Republike Srbije da ćete biti u stanju da ovaj zadatak izvršite sada u predloženom roku od godinu dana? Ama baš nikakav. Iz razloga što ni oni drugi akti koji moraju da se usvoje nisu pripremljeni, iz razloga što od departizacije nema ništa, iz razloga što ingerencije unutar vlade nisu jasno određene i umesto da se, kao što je po zakonu o vladi i ovome zakonu ga brani ministar finansija, se ministarstvo finansija time bavi. I zato je gospođa koja iz strukture sektora za imovinu ministarstva finansija, a vidimo juče ili prekjuče da o tome se bavi samo ministar privrede. Sa kojim ingerencijama? Sa kojim resursima? Gde treba da se obrati direktor? Kome treba da odgovara? Koji je vaš plan? Da li ćemo do kraja godine imati bar neke od ovih odluka? Ove odluke su i te kako bitne. Nije nevažno uopšte koju će imovinu na kraju Železnicama Srbije odobriti Vlada Republike Srbije. Zato što Železnice koriste ogromnu imovinu koja je daleko od njene ključne funkcije transporta ljudi i robe. To se eto tako za vreme socijalizma nataložilo, niko to nije gledao, ljudi su usvajali neke akte i onako to je sve izgledalo kao neka društvena imovina, ali vremena se menjaju i pod ovim teškim finansijskim i ekonomskim okolnostima jedna stvar je sigurna, a to je da državna imovina mora biti optimalno iskorišćena. I još jedna stvar, činjenica da ne poštujete rokove ovoga zakona dovodi u pitanje jedan drugi zakon, to je zakon o restituciji. Oni koji su decenijama tražili da im se vrati njihova imovina su sa pravom tražili da se ne dešava ništa što bi ponovo onemogućilo povraćaj njihove imovine i zbog toga smo u jednome danu usvojili oba zakona. Naravno, ideja je bila da se ništa ne dodeli nekom javnom preduzeću pre nego što se proveri da li će biti vraćeno. Pa možete reći, pošto rokovi klize, to je bolje za restituciju. Ali to nije dobro iz razloga što teku neki drugi rokovi u zakonu o restituciji, a toga vi uopšte niste svesni. A to je da ima još samo nekoliko meseci da se prijavi imovina koja želi da se vrati do marta sledeće godine, a onda postoji još kraći rok do kraja sledeće godine da ministar finansija, ponovo on, kad nije u Zaječaru da vadi srećke i deli neke blendere, bi morao da donese na vladi izuzetno bitnu odluku da je predloži, a to je da se zna šta će se vraćati u naturi i kolika je ta, koliki je iznos imovine koje će se vratiti u finansijskom smislu. I sve dok mi ne znamo šta se dešava u javnoj svojini, teško je znati do tančina šta će se desiti u domenu restitucije. Neka to bude još jedna ilustracija nesnalaženja ove vlade. Neka to bude još jedna ilustracija vašeg manjka kapaciteta da vodite kompleksne sisteme. Nije dovoljno samo reći krive neko pre. Evo ga, 14 meseci ste imali da ovo sprovedete u delo i kao što je rekla predstavnica ministra finansija, niste uradili ništa. I zbog toga što mi iz našeg iskustva nemamo poverenja da eto sami vodite ovo dalje, veoma sam zahvalan kolegama iz odbora za finansije koji su usvojili naš predlog, a to je da na svaki kvartal, ja sad više ne znam ko u vladi, da će to biti ministar finansija, privrede, ko će to biti, dolazi i pred odborom i našom nacijom kaže dokle se stiglo u ovome domenu. Performansa javnih preduzeća, o tome se stalno priča. Ovaj zakon, pošto sam bio
nosilac njegovog donošenja. Mogu vam osvedočiti, to je izuzetno teško uraditi, jer morate pomiriti nekoliko veoma validnih interesa. Interes države, da postoje jedan sistem i da se zna kojim putem se to upravlja, da postoje jedan centralni organ koji će nadzirati da slučajno, zbog nekih specifičnih okolnosti, ne dođe do zloupotrebe i da neki tom novo dodeljenom po zakonu državnom imovinom da je ne založi, da ne ode bud zašto. Bitno je i u tom zakonu koji je usvojen pre dve godine postoji kontrolni mehanizmi. Postoji naravno interes lokalne samouprave, pokrajine, da budu vlasnici njihove imovine. I još bitnije možda, zato što se sa tim susreću naši građani svaki dan, da javna komunalna preduzeća, na srpskom, pa ljudi koji čiste, ljudi koji odnose đubre, ljudi koji obezbeđuju da se grejete, ljudi koji obezbeđuju da postoji normalni transport, bitno je da oni znaju sa čime raspolažu. Bitno je da znamo i da se prekine bilo kakva forma demagogije oko toga da li je EPS, železnica, da li je pošta ili neko drugo javno preduzeće efikasno. Ovo je zakon i zato smo bili toliko zadovoljni kada je usvojen, čini mi se svi zajedno, koji otvara tu Pandorinu kutiju sa idejom da se ona na jedan transparentan način kroz odluke gde prisustuje ne samo većina, jer odluka o tome šta pripada javnom komunalnom preduzeću ili javnom preduzeću nije odluka koju donosi gradonačelnik, nije odluka koju donosi ministar, nego to su odluke koje donose kolektivna tela, skupština opštine, tako da tu budu prisutni, da tu budu prisutni i oni koji su članici opozicije i ovo prolaganje ovoga roka... Gospodine Đeliću, molim vas, samo jedan... Ja se izvinjam, imam pravo da obrazložim naše viđenje u vremenu. Mislim, celo vreme diskutite o zakonu koji nije na dnevnom redu. Izvinite, kolega, Izvinite, ako vama teško da me slušate o jednoj izuzetno bitnoj temi, meni se čini da građani Srbije ovo i te kako interese, gospodine generale. I ne smete da me prekidate na ovaj način. U svo dužno poštovanje, ja govorim isključivo o zakonu o javnoj svojini. Ali nije, zakon o javnoj svojini nije na dnevnom redu. A šta je na dnevnom redu? Molim vas, član 1 koji govori da se zakon produžuje vreme za od dve godine na tri godine. Koji zakon, gospodine Samo predsedavajući? Rok produženja o izmeni zakona o javnoj svojini. Kako se zove zakon? Izvinite, kako se zove zakon? Izvolite. Dobro, ja vam se zahvaljujem. Milo mi je što smo ustanovili da je na dnevnom redu zakon o javnoj svojini. Pošto čini mi se način koji vodite ovu skupštinu, pokazuje da mi smo sada došli do situacije da više ne znamo šta je na dnevnom redu. Evo, mi ne znamo šta je na dnevnom redu. Na dnevnom redu je zakon o javnoj svojini i traži se prolongiranje roka za dve godine za izuzetno bitni element koji se tiče javnih preduzeća. I ja pričam o tome. Gospodine Đelić, ja vas molim, znači, ja dobro znam šta je na dnevnom redu. I nemojte me vređati zbog toga. Ja nisam ni on moment htio da vas Jeste, vređa. Rekli ste da ne znam šta je na dnevnom redu. Ne, ja sam vas pitao. Da, ne znam znate. Tome, ja vas molim, ne. Saslušajte me, ja ću vama sve nadogledati vreme koje još je na raspolaganju. Da se budemo parlamentarni, ja smatram da stvarno ste prevazišli dnevni red. Ja znam da je zakon veoma interesantan, ali objektivno rečeno da sam sadržaj zakona nije na dnevnom redu, nego je samo njegova izmena. Ja sam tolerisao vaše izlaganje u tom smislu, zato što je interesant, ali sam i dužan isto tako da vas bar upozorim, ako ništa drugo. Vi nastavite svoju priču. Evo. Gospodine predsedavajući, pošto je bitno to što kažete, ja se izvinjam, nijednog momenta nisam hteo da vas uvredim, kad ne znate, govorio sam o vladajućoj većini koja izglasala dnevni red, ne o vama lično. Ono što želim da kažem, to je da ne može se svesti diskusije ovde da li je trebalo 6 meseci, godinu dana, 2 godine. Treba govoriti o posledicama predloženog zakona. Izvinite, posledica jeste da unosi određene nejasnoće i rizik u postupak restitucije. Ako neko ima drugačiji argument, nek izvoli. Efekat jeste da gubimo vreme u upisivanju imovine javnih preduzeća, što ne omogućava javnim preduzećima da posluju na jedan efikasan način, jer ukoliko bi bili u stanju da upišu tu imovinu, bili bi u stanju da posluju tako što bi mogli da založe njihovu imovinu, a ne da traže garanciju njihovog osnivača i čini mi se imajući u vidu da je vlada rekla da će nam javni dug dostići 65% bruto domaćeg proizvoda, da je izuzetno bitno da nađemo mehanizme da za
ono što je potrebno za poslovanje javnog servisa, javnog sektora, da mogu da upotrebe njihovu imovinu i da ne opterećuju budžete svih. Sve mi se čini da je to legitimno. Kao što je legitimno reći da zbog prolongiranja država, pokrajina, grad, lokalna samouprava nisu ušli u ovaj dijalog, ne ulaze u dijalog koji će obezbediti da se sazna koja imovina je stvarno potrebna javnim i javnim komunalnim preduzećima. Sve je ovo tačno i vezano za ovaj rok. A posledice pomeranja roka je to što je jedan deo imovine koji predstavlja i zemlja, koje predstavljaju i nekretnine, koje predstavljaju i pokretne stvari i mnoge druge stvari koje su danas daleko od onoga što je srž funkcionisanja tih javnih komunalnih preduzeća će ostati u njihovom sklopu nepotrebno. Tako da kažem, u ime Demokratske stranke, da ovaj rok nije slučajno određen. Kada smo predložili zakon, to je posle pomne diskusije i sa osnivačima i sa javnim i javnim komunalnim preduzećima, nije tada predloženo, kao što se često dešava u našem parlamentu i našim vladama, 6 meseci, 3 meseca. I onda konstatujemo da nije urađeno. Predložene su 2 godine. 2 godine to su 2 budžeta. 2 godine to je dovoljno vremena da neko prođe kroz lavirint naših propisa. To je dovoljno da se zakažu sednice. I što je veoma bitno, u diskusiju između osnivača i javnih komunalnih preduzeća, da dođe do ono što je srž stvari, a to je da stavimo stvari na ono mesto kojem im pripada. Da se kaže, pošti je stvarno potrebna ta ekspozitura. Pokažite nam koliko ima aktivnosti u nekoj drugoj. Da li je racionalno da imate te 2 ekspoziture tako blizno jedne drugoj? Da se postavi pitanje železnici. Da li stvarno treba da vama pripada najmoderniji skener u ovoj državi? Zar ne bi bilo uputnije da izuzetno skupa oprema bude stavljena na raspolaganje svim građanima Republike Srbije, a ne samo onima koji su korisnici zdravstvenih usluga železnice? Da se postavi pitanje EPS-u, da li stvarno morate da budete turistička agencija? Zar nema drugih turističkih agencija koje mogu da služe i vaše zaposlene? I to je taj dijalog koji nije završen i mogao je da bude završen. I zbog toga što se nije radilo i što sada ne vidimo ni ko će raditi, bitno je, ja očekujem, bez glasova naravno Demokratske stranke, jer mi nećemo glasati za ovaj zakon i pričamo o amandmanima prema nekim rokovima koji nam se čini prikladniji, da je apsolutno na mestu da na odboru, a nadam se možda i na plenarnoj, do kraja godine vidimo dokle smo stigli oko primene ovog zakona, možda modifikovanog, i zakon o restituciji. Hvala puno vaše pažnje. Po poslovniku Zoran Babić, izvolite. Gospodine predsedavajući, prekršili ste poslovnik član 106. Mislim da ste trebali da insistirate na opomeni ili oduzimanju reči ili opomeni da se vrati na pravu temu prethodnom govorniku, jer ovde je bilo reči o mnogo čemu, a ponajmanje o izmeni zakona o javnoj svojini. Verujem i podržao bih ovaj i ovakav govor, bar kad se radi o javnim preduzećima i kadrovisanju u javnim preduzećima, da je ovaj govor nije bio upućen Narodnoj skupštini, već glavnom odboru svoje stranke. Istina, tada bi rizikovao da vrati mandat ili da se preseli u neko od zadnjih klupa. Ali ono što se računa u prethodnom govoru, a to je kratka pamet kod građana Republike Srbije i kratka pamet kod nas, narodnih poslanika. Pa ću ja vrlo rado i uputiti pitanje. Gospodine Babić, ja vas molim, vi ste reklamirali povredu poslovnika. To i pokušavam da, dokažem da ste bili u pravu. Nemojte vi da kršite, odnosno dovodite u mene poziciju da ja kršim poslovnik zato što vam dozvoljavam u stvari repliku. Ako imali ste pravo za repliku, vi se možete javiti za repliku kao ovlašeni predstavnik, spomenuo je vašu stranku, znam. Prema tome, vi završite povredu poslovnika, ako imate potrebu replike, izvolite onda reći. To ću se javit ću se i za repliku. Znači, bilo je reči o svim drugim zakonima, a ponajmanje o zakonu, o dopuni zakona o javnoj svojini, a kritike koje su upućene više su bile
posipanje pepela nego što je bila kritika aktuelnoj vladi. Hvala. Ja mislim da nije bilo povrede Poslovnika. Imate pravo ako želite da se izjasnimo. Ne, dobro. Povreda Poslovnika isto Srđan Miković, izvolite. Smatram da je povređen član 106 stav 2 Poslovnika Narodne skupštine, pošto govornik može da bude prekinut samo u slučajima predviđenim Poslovnikom. Mislim da je to učinjeno na način koji nije predviđen Poslovnikom, pogotovo ukoliko govornik govori o sadržini praktično obrazloženja predloga zakona, a u članu 151 Poslovnika i u članu 59 jedinstvenih metodoloških pravila za izradu propisa je definisano šta sve treba da sadrži obrazloženje, uključujući analizu efekata propisa. Mi imamo analizu efekata propisa i u zakonu koji je bio 3 dana u proceduri i u novom zakonu koji je sad u proceduri, gde nema nikakve razlike, a radi se o različitom roku. I upravo zbog toga čitav niz narodnih poslanika je podnosio amandmane, jer niste dali, odnosno nisu dati razlozi koji je trebalo dati, znači analizu efekata propisa, šta se dešava sa 3 meseca, sa 6 meseci, sa godinu dana, sa 5 godina. U tom smislu smatram da nije trebalo govornik da bude prekidan ukoliko pokušava da obrazloži to. Ukoliko bi, ja vam govorim, svako od nas će biti u situaciji kad se javi da traži odgovor na to pitanje. I kako može da se traži od bilo koga da povuče eventualno amandman ukoliko nisu dati argumenti zašto treba da bude određeni rok? A dolaziti u situaciju da se ovlašćenom predstavniku najveće opozicione stranke oduzima reč u situaciji kad treba da govori, to mislim da je na granici, neću dalje pričati. Gospodine Mikoviću, prvo ste izrekli netačnost. Ja nisam oduzeo reč govorniku, ali vi ste rekli da sam oduzeo. Pa vodite računa šta govorite. Molim vas, nije isto prekinuti i oduzeti reč. Ja nisam čak ni prekinuo govornika, nego sam ga zamolio samo da me sačuje i da nastavi dalje. Vaše je pravo da cenite da li je bilo povrede Poslovnika ili ne. Moje je pravo da isto tako pratim da li govornik je u skladu sa dnevnim redom. Ne možete mi reći da je izlaganje gospodina Đelića bilo u skladu sa dnevnim redom, počevši od sastanka glavnog odbora Srpske napredne stranke do rada ministara jednog i drugog i trećeg. Izvinite, molim vas, to nije u skladu sa dnevnim redom. Prema tome, sve u svemu, ja sam bio tolerantan, ali sam zamolio i dozvolio sam gospodinu Đeliću da dovrši i čak i da prođe. On je doduše se držao tog vremena, ne bi ga prekinuo. Prema tome, ne mislim da je došlo do povrede Poslovnika. Ako smatrate da je bilo povrede Poslovnika, možete da tražite da se izjasni. Ne. Samo malo. Izvolite. Ne, prvo, izvinjavam se, pošto je sad replika, nema niko povrede Poslovnika, ima reč prvo ministar, pa replika. Izvolite, gospodin. Hvala. Pa, sa potpredsednikom bi se složio u jednom delu, iako je to poslanička stvar, da je gospodin Đelić u svom izlaganju zapravo opisao neku vrstu političkog rata i mira. U širem, dakle, političkom smislu osvrnuo se na rad javnih preduzeća i na opšte političke prilike, o čemu ja naravno mogu svim da polemišem, ali ipak bih želeo da vas vratim na samu suštinu. Radi se o izmeni jednog člana zakona kojim se produžava rok u kojem predviđamo mogućnost za javna preduzeća i za društva kapitala i njihovih zavisnih društava da upišu, da podnesu zahtev za upis prava svojine. I smatram da jedna preširoka rasprava neće doprineti suštini koju hoćemo da postignemo u ovom slučaju. Gospodin Đelić je pitao kako smo utvrdili taj dodatni rok od godinu dana u kojem tražimo mogućnost da se ovaj posao realizuje. I kritikovao je taj rok i tražio je
citiram ga, i pitao koja je briljantna analiza postavila taj rok od godinu dana. Ja imam kontrapitanje, koja je briljantna analiza postavila rok od dve godine u situaciji veoma loših nasleđenih odnosa u javnim preduzećima, i tačno je to što je gospodin Đelić govorio, da u mnogim javnim preduzećima postoje veoma loši odnosi u smislu funkcionisanja javnih preduzeća, u smislu dugova kojima su oni opterećeni, u smislu nerealizacije velikih investicionih poslova i u drugim sektorima njihovog funkcionisanja. Ali da li su svi ti problemi u javnim preduzećima, koji su samo u indirektnoj vezi sa elementima o kojima danas govorimo i sa uopšte zakonom o javnoj svojini, baš nastali u proteklih šest meseci ili godinu dana, ili su proizvod potpuno pogrešne koncepcije upravljanja javnim preduzećima minulih godina, pa i minulih decenija, za koju odgovornost svakako treba da snosi neko drugi, a ne političko vodstvo ove vlade i stranke koji danas čine vladu Republike Srbije. Gospodin Đelić je izrekao jednu veoma opasnu slutnju, rekao bih, jer je pre svega to posledica neznanja. On je povezao zakon o restituciji i eventualnu štetu koju donošenje dopuna, odnosno izmena ovog zakona danas može da nanese tom procesu, iako je potpuno jasno da proces restitucije ide svojim tokom, i to bez obzira čija je imovina, kada govorimo o razlistavanju celokupne imovine, dakle da li se radi o imovini Republike Srbije, autonomne pokrajine Vojvodine, jedinica lokalne samouprave, javnog preduzeća ili bilo kog drugog pravnog lica, oni građani koji u procesu koji vode pred Agencijom za restituciju i koji jednostavno dobiju rešenje o vraćanju imovine, imaju pravo da to rešenje realizuju bez obzira kod koga se ta imovina vodi ili ko je, da tako kažem, titular te imovine. Prema tome, to što je gospodin Đelić rekao apsolutno nije tačno. Gospodin Đelić je govorio i o pitanjima unutrašnje organizacije velikog broja javnih preduzeća. Da, uhvatili smo se u koštac sa time, i ministar privrede, koga je gospodin Đelić sada naveo kao neko ko traži, citiram ga, lične karte javnih preduzeća, ima obavezu da predloži u najvećem delu model reorganizacije ne samo javnog preduzeća, već čitavog javnog sektora, i o tome se vode rasprave u vladi, i već naredne nedelje ćete imati prve informacije o tom celokupnom reformskom, da kažem, segmentu koji treba da dotakne i ovu oblast. Sigurno je da će u sklopu toga biti otvorena pitanja propuštanja određenih segmenata u restrukturiranju javnih preduzeća. Podsjetiću vas da je JAT svojevremeno imao ponudu od 300 miliona dolara od strane ruskih partnera za stvaranje nove kompanije. Ta šansa je propuštena pre 5 ili 6 godina, pa je umeđu vremenu u JAT-u napravljen toliko veliki gubitak, i sa uspehom danas ova vlada može da se pohvali partnerom koji restrukturira to javno preduzeće sa novim zapravo preduzećem, sa Air Srbijom. Podsjetiću vas da je još u zimu 2008. na 2009. Republika Srbija dobila kredit od Ruske Federacije u iznosu od 800 miliona dolara za restrukturiranje, zapravo za velike investicije u okviru železničkog transporta na teritoriji Republike Srbije. Od 2008. do 2013. odnosno do imenovanja nove vlade i novog rukovodstva u železnici, ni jedan jedini element realizacije tog kredita nije bio na stolu kao što je danas. Ovako mogu da govorim o gotovo svim javnim preduzećima i da ukažem na propuste koje je ranija vlast činila kada je reč o njihovoj organizaciji, o stepenu njihove profitabilnosti, o njihovoj unutrašnjoj strukturi, o konceptu upravljanja, ali to je neka sasvim druga tema, i mislim da bi i ja ličio na gospodina Đelića kada bi preširoko išli u raspravi o jednom veoma jednostavnom
članu kojeg želimo da promenimo i omogućimo razlistavanje imovine, konačno utvrđivanje segmenata u imovinskoj karti svih javnih preduzeća i njihovih zavisnih društava. Hvala vam. Hvala. Povreda poslovnika, da. Srđan Miković. Ja smatram da je povređen član 106 pa i član 107 poslovnika Narodne skupštine zato što niste skrenuli pažnju gospodinu ministru da se drži dnevnog reda. Nije stvar ministra da se slaže ili ne slaže sa predsedavajućem skupštine u oceni toga šta je govorio govornik. Može da odgovori na pitanje, može da govori o temi dnevnog reda, a tema jeste, tačka dnevnog reda je predlog zakona o izmeni zakona o javnoj svojini. To je tema i sve dok se dogovori o tome, niko ne izlazi van tome. Ali davati vrednosni sud i komentarisati ili slagati se ili ne slagati od strane onih u izvršnoj vlasti koji treba da sprovode zakon, to je jedna stvar. Ja bih razumeo da je gospodin ministar rekao u proteklom periodu od dve godine kontrolisali smo ili nismo kontrolisali, to i to uradili. A davati vrednosni sud čoveku koji je učinio maksimalan napor da u kratkom vremenskom periodu, napominjem, poslanička grupa Demokratske stranke, predlog zakona je dobila u 18.05, ja bio kad su doneli koverte sa materijalom, a situacija takva da sam... Gospodine Miković, ja vas molim, jeste li reklamirali povredu poslovnika? Da, da. Član 106, kako je veza ima dobijanje zakona 18.05 sa dnevnim redom? Molim vas. Upravo zato da objasnim... Ne, neću vam dati više da govorite. Ukoliko ne smemo da govorim u redu. Reč ima Zoran Babić, ima repliku. Zahvaljujem, gospodine predsedniče. Gospodine ministre, Rat i mir je jedno veliko i ozbiljno književno delo. Prethodno izlaganje gospodina Đelića je više lično na neki tragikomičan žanr, a podsjetio bih i na jedno delo koje je Dostojevski napisao još 1869. godine, o čijim naslovu ne bih polemisao. Uglavnom, da bi govorili o onome o čemu je gospodin Đelić govorio i spočitavao vladi Republike Srbije i Srpskoj naprednoj stranci, i o partokratiji, i o partizaciji svih segmenata javnih preduzeća, moraću da podsjetim gospodina Đelića na jednu bližu prošlost, ali i na neku prošlost od pre nekoliko godina. Srpska napredna stranka je odgovorno prihvatila vršenje vlasti u Republici Srbiji. U vladi Republike Srbije na predlog Srpske napredne stranke sedi najveći broj eksperata, nestranačkih ličnosti. Direktor najvećeg javnog preduzeća, gospodin Ćulibrk, je takođe nestranačka ličnost na predlog Srpske napredne stranke. I ja verujem da vi to ne želite ni da vidite. Ali ono što vas moram podsjetiti, i vas i građane Srbije, čiji su kadrovi do pre i dan danas zapravo koji vladaju gradom Beogradom? Jer hoćete da kažete da gospodin Ćeran, nekada direktor Kolubare, a sada gradskog saobraćajnog preduzeća u Beogradu, nestranačka ličnost? Jel hoćete da kažete da gospodin Cvijo Babić, direktor Beogradskog vodovoda i kanalizacije, nestranačka ličnost ili potpredsednik gradskog odbora Demokratske stranke? Pa ni kafe kuvarice i čistačice u javnim preduzećima nisu mogle da se zaposle, da nisu bili članovi Demokratske stranke. Zašto se ne setimo toga? Zašto računate na kratku i selektivnu pamet? Vreme, gospodine. I pamćenje građana Srbije. Vreme. Nada Kolundžija, povreda poslovnika, izvolite. Gospodine predsedavajući, ja se pozivam naravno na član 104 koji ste na najgrublji mogući način povredili, jer niste imali nikakvog osnova da prethodnom govorniku date reč. Dakle, član 104 vrlo precizno definiše u kojim slučajima možete dati pravo na repliku. Niti ga je ko pominjao, niti se ko uvredljivo odnosio prema njemu. Ja razumem možda vašu nervozu i pritisak da ne dozvolite opoziciji da kaže ono što zaista jeste problem. I razumem vaš strah
od onih koji možda sada vas posmatraju da li to radite dovoljno dobro, da ne dopustite da se ovde jasno kaže o čemu se zapravo radi. Ovde se radi o nemaru i propustu koji se na brzinu pokušava rešiti. I to je ono što mi pokušavamo da ukažemo. Vi tvrdite da to nije tačka dnevnog reda. Tačka dnevnog reda jeste izmene i dopune zakona o javnoj svojini. Dakle, ako se ne može govoriti o tom zakonu, o posljedicama ovog zakona koji danas donosimo i menjamo rokove, onda bojim se da neko ne razume šta je poštovanje odredbe poslovnika koji kaže treba poslanik da govori o tački dnevnog reda. Niste imali ni jedno jedino pravo da prekinete Božidara Đelića, niti ste imali pravo da date pravo na repliku prethodnom govorniku. I ja vas zaista molim da bi ova diskusija išla u najboljem smeru. Ona zavisi isključivo od vas. Mi poštujemo poslovnik, ali molim vas, poštujte ga i vi bez obzira da li vas neko pritiska, da li vam neko preti ili se plašite da nećete zadovoljiti na najbolji mogući način obavljajući ovu funkciju. Hvala vam. Gospođo Glunči, ja, nažalost, prema vama moram malo grublji biti. U smislu odgovora na vaše pitanje. Ja nemam razloga nikoga ovde se bojim. Niti ko na mene pritiska. Ako ste to vi radili ranije, to je pa iz tog iskustva mislite da i drugi pritiska, ja se vama izvinjavam. Ja stvarno nemam razloga da se bilo koga bojim. Niti od ovoga zavisi moja egzistencija, ja sam svoju egzistenciju završio. Ovde sam došao iz drugih namera, prema tome, niti me, jedna strana, ni druga, ni moja partija me ne može zavisiti da mene pritisak. Prema tome, shvatite da ovde radim dobronamerno. To je prvo. Što se tiče replike gospodina Babića, ja sam, Srpska napredna stranka je bila pomenuta i po tom osnovu sam dao gospodinu Babiću pravo na repliku. Ako to vi niste zapazili, meni je žao. Pogledajte stenogram, pa ćete videti. Vi se možete da izjasnite u danu za glasanje da li je povreda poslovnika izvršena ili ne. To je vaše pravo. Da li želite? Hvala. Borisa Stefanović, replika, verovatno. Po poslovniku. Bojan Đurić, izvolite. Član 27. Gospodine Arsenović. Imate pravo da date odgovor na reklamiranje povrede poslovnika, nemate pravo da polemišete sa narodnim poslanicima. Ovo je bila rasprava sa poslanicom Demokratske stranke, u kojoj ste se između ostalog stavili iznad čitavog parlamenta. Pa šta to znači? Vi ovde niste zbog egzistencije, šta drugi jesu? Jel imate primanja od ovog parlamenta? Ako imate, a imate ih kao i svi mi, onda tako ne možete da govorite. Ali ja vam govorim jednu i drugu stvari, proceduralno. Ako hoćete da polemišete sa poslanicima u poslaničku klupu, kao i svi mi drugi, javite se za reč ili repliku i onda to možete da radite. Sa pozicije predsedavajućeg, tumačeći povredu poslovnika, to ne možete da radite. Pogotovo da prebacujete bilo kome da je nekada na nekog vršio pritisak. To je polemika skupštinska, ne može da bude odgovor predsedavajućeg na reklamiranje poslovnika. Gospodine Đuriću, ja sam u skladu sa reklamiranjem povrede poslovnika dao odgovor. Znači, odnosila se povreda poslovnika od strane predsedavajućeg. To sam ja. I dao sam obrazloženje da ja se ne ponašam iz straha nikakvog. I to je moje pravo. Ja nisam replicirao godinu. Ne verujem ja čak da je ona to i ozbiljno mislila, ali je tako izrekla. Znači, ne mislim ja da je ona tako mislila. Prema tome, ja... Vi imate pravo da se izjasnite da li je bilo povreda. Ne, hvala. Da li još neko? Judita Popović, izvolite. Hvala vam, gospodine predsedavajući. Član 107, dostojanstvo Skupštine. Vi ste malo pre povredili dostojanstvo poslanice time što ste rekli, najavili da ćete biti mnogo grublji prema njoj nego očigledno prema drugim poslanicima. Šta to, gospodine predsedavajući, ste hteli da kažete? Da imate različite aršine prema različitim poslanicima? Da li je gospođa Kolundžija malodobna dete prema kome trebate da budete stroži?
da je privedete nameni. Šta, gospodine predsedavajući, ste hteli da kažete da ćete biti grublji prema poslanici? Dakle, ona je ovde jedna od 250 poslanika i ja očekujem zaista od vas da se vi ponašate prema svima objektivno, ravnopravno, bez potcenjivanja bilo koga od nas, pa makar neko od tih 250 poslanika bio i ženskog pola. Prema tome, ja zaista očekujem od vas jedan mnogo ozbiljniji pristup u vođenju sednice koja je, čini mi se, zaista zakazana potpuno, potpuno u haotičnom stanju. Gospodine, znači, ja izuzetno poštujem Nadu Kolundžiju i u tom smislu sam i izrekao. Ja se sada, evo, izvinjavam za tu reč koju sam potrebio, zbog toga, stvarno nisam trebao, prihvatam to, ali sam mislio u tom smislu, ajde, da pogledajte, dovoljno, izvinuo sam se, jel se prihvatam? Evo, neću više da komentarišem. Idemo na listu... Izvinjavam se. Pa ovde ima sada... Borislav Stefanović, izvolite. Pošto, zahvaljujem se, gospodine predsedavajući, što smo ovu situaciju neželjenu razrešili. Namera Demokratske stranke je bila i jeste samo da ukaže na prostu činjenicu da je ova vlada apsolutno nesposobna i u poslednji moment donosi određeni akt kojim želi da produži rok. Mi smo u tom smislu izneli argumente, predloge, pitali smo zašto to rade, zašto nisu u stanju nešto drugo da učine i dobili smo, nažalost, možda ne toliko od ministra Mirovića, ali smo dobili od kolega od preko puta uvrede. Vi naime niste reagovali, predsedavajući, iako ovo nije povreda Poslovnika, ja moram da kažem, na činjenicu da je uvaženi kolega upotrebio delo velikog Dostojevskog koje je napisano od 1863. do 69. godine, dakle pisano je 6 godina, a ima jedan vrlo signifikantan naziv, a to je idiot. I upotrebio je to u kontekstu Božidara Đelića. I sad ja vas pitam, ja znam da ste vi nepodložni pritisku i vi znate da vas izuzetno cenim, niste se vi plašili ni nemačkih bunkera, a kamoli naprednjaka, ali mislim da u ovoj situaciji ipak morate reagovati. Ono što je činjenica je da mi imamo ovaj zakon koji, na žalost, građana Srbije, i završavam, pokazuje njihovu nekompetentnost, pokazuje nespremnost da prate tok vremena, da menjaju stvari na vreme. I, na žalost, sklapa mozaik njihove ukupne nesposobnosti da za 14 meseci apsolutno ništa pozitivno nisu uradili. Ja ih još jednom pozivam da kažu šta je to dobro što su učinili u tim istim javnim preduzećima koje spominju, šta je to tako sjajno što su napredili i koje mesto njihove svastike, šurnjaje i prijatelji iz partije ne zauzimaju. Hvala. Ne, hvala vam na hrabrost, ali nisam ja učesnik Narodnooslobodilačkog rata, da znate. Nisam baš toliko star. Reč ima, idemo na govornik, odnosno ovlašene predstavnike. Aha, jeste, ali nisam vas vidio, izvinjavam se. Bili ste odsutni. Izvolite. Dobro, pa povodom nekih kritika da nismo govorili o temi, mi postavljamo ovde, čini mi se, legitimna pitanja. U 5 do 12, na jedan stvarno nakaradan način, u ovu skupštinu dolazi... Znači, u poslednji moment dolazi ovaj predlog zakona, vlada u roku 3 dana menja rok koje sama želi da pomeri i mi sa pravom se pitamo šta će biti sada. I znate, javna preduzeća, to je kompleksni sistem, ali kad vidimo da ne poštuju se ovi rokovi, naša javnost mora da zna da što se tiče imovine i drugih finansijskih elemenata, ova vlada nije ispunila zakonsku obavezu da finansijski planovi za 2013. godinu javnih preduzeća budu na sajtu vlade. Njih nema. Mi nemamo ni finansijske kvartalne izveštaje. To je zakonska obaveza i taj zakon se krši. A kad govorimo o pomeranju ovog roka, daću jedan podatak koji, čini mi se, mora interesovati sve poslanike i sve građane Republike Srbije. Zašto je bitno da javna preduzeća dobiju
svoju imovinu, ali samo onu imovinu koja im je potrebna za njihovu delatnost. Ovo oko onoga zašto treba da imaju imovinu za njihovu delatnost, o tome će, siguran sam, pričati mnogo. A ono što je bitno isto reći, to je da ukupno zaduženje najvećih 15 javnih preduzeća na kraju prošle godine, da ne bude ja tu politizujem, povećeno ove godine. Ja nemam taj podatak, a tražit ćemo ga za ovu godinu kad se ona dovrši. Taj dug iznosi 6,3 milijarde evra. 6,3 milijarde evra duguju najveća javna preduzeća. Tako da izuzetno je korisno da se izvrši odredba ovog zakona i da se onda priča sa poveriocima. Evo jedne ideje, ja mislim da ona može biti korisna kada se ministar finansija vrati iz izvlačenja blendera, da možda razmotri tu mogućnost i da sa poveriocima se garancija koja danas daje Republika Srbija svojim budžetom, vreme, gospodine Đelić, da se to prebaci na imovinu koju će onda oni biti u stanju da založe. Verujte, mislim da je moguće na ovaj način uštediti i smanjiti suveren dug Republike Srbije za nekoliko stotina miliona evra. E, o tome pričam. Replika, ali ja vas molim da završavamo sa replikom. Izvolite. Zahvaljujem se, gospodine predsedavajući. Mogu da prihvatim neke zamerke koje dolaze da u tim nekim prepucavanjima šta je bilo pre, šta je sada, da može da se izgubi određeno dragoceno vreme. Međutim, pošto vidim da je jedini argument koji je spočitan Srpskoj naprednoj stranci kao najvećoj, najodgovornijoj stranci u vladi Republike Srbije, rok kada se ovaj zakon predlaže, zašto se usvaja u minut do 12. Ja ću samo podsjetiti one koji su najglasniji u tome da najvažniji zakon koji parlament usvaja tokom godine je budžet Republike Srbije. Podsjetiću vas da do prošle godine, odnosno do budžeta za 2013. godinu, 8 ili 9 godina, a gospodin Đelić je često bio kreator takvog budžeta, budžet je usvajan u ovoj skupštini u minut do 12, odnosno u minut do roka za neko privremeno finansiranje i sve one loše posledice koje neusvajanje budžeta donose. Šta ćemo sa time? Šta ćemo sa tim vremenom? Tada je to bilo regularno. Kada smo ovde ostajali do kasno u noć 30. decembra, šta ćemo sa time kada taj zakon nije ulazio u skupštinsku proceduru, onda kada zakon i Ustav nalažu? To je bilo u redu, to je bilo demokratski, to je bilo ispravno. A da je sada jedini argument zašto u minut do 12, a ne u 12. minut, usvajamo neki zakon. Po poslovniku, Srđan Miković, izvolite. Gospodine predsedniče, smatram da je povređen član 104 i da je povređen član 107 poslovnika Narodne skupštine. Naime, ukoliko je gospodin Đelić govorio o vladi, niko ne može da se poistovećuje sa vladom. Mogu bi da razumem da ministar nešto odgovori, a ne drugi učesnici u ovoj raspravi u sali. To je prvo, vi ste dali reč. Druga stvar, iznete neistina. Ili delimična istina, ili da ne upotrebim jak izraz. Jer činjenica je da... Gospodine Miković, izvinite. Moram samo kažem u čemu je neistina. Ako mi dozvoljavate da kažem, a vi ste to čutali. To nije, to ne može biti predmet povrede poslovnika, što neko govori istinu ili neistinu. Povređuje se dostojanstvo Narodne skupštine. Ne, nemojte, molim vas. Predsednik skupštine zna to, a pušta. Mora da reaguje. A činjenice i prošli predlog budžeta, dat ranije, onda dan pre izglasavanja menjan i to IHH koliko menjan. I to se pusti kao da je tako. Neće biti da je tako. Onda daj da pričamo. A
Nek mi neko priča da ovo je u nekom roku dato kako treba. Od 18 časova do 10 ujutru, koliko smo imali? 16 sati. Pristojni ljudi spavaju bar 8 sati. Mnogi putuju da dođu ovde. I mi smo imali prilike da podnosimo amandmane. Pa da li je prekršeno pravo na demokratiju, da li je prekršeno ustav, znači suština demokratije je prekršena. Hvala. Hvala i vama. Samo da konstatujem, molim vas, da li neko govori istinu ili neistinu, ja to ne mogu da utvrdim. Prema tome, ovde je mnogo toga izrečeno i istina i neistina. I ako bi o tome svako ja ovde morao da vodim računa, da li je to tačno, ja ne mogu i neću, molim vas. A zato vas molim, možete da se izjasnite da li da... Ne, hvala. Povreda posla. Ne, molim vas, ja vas molim da... Ajde, vas dvojica i završavam sa povredom poslovnika. Ajde. Moram da izbrišem listu, izvinjavam se, pa da mi se prijavite. Prijavite se ponovo. Izvolite, Đuriću. Ja ću 30 sekundi. Dakle, ja mislim da je povređeno dostojanstvo Narodne skupštine pozivanjem na usvajanje zakona o budžetu za 2013. godinu. Podsećam da taj zakon više ne važi. Dakle, zakon jeste predložen u novembru, ali nije izdržao ni do aprila. Pa je u julu donet jedan rebalans, a do kraja godine ćemo imati još jedan rebalans. I postoji jedna netačnost, ali da ne insistiramo na tome, nikad nije usvojen budžet 30. decembra, mislim da je uvek 29. decembar, poslednji dan redovnog jesenjeg zasedanja, ali dobro da ne sitničarimo toliko. Ovo prvo je mnogo važnije, 33 sekunde. Nemam komentara. Babiću, vi ste pored poslednje, prijavite se. Gospodine predsedavajući, prekršili ste član 107. Mislim da ste trebali kolegu Mikovića, da ne bih bio neprecizan, u odnosu na kolegu Đurića, bez pominjanja da bi im dao pravo na repliku, morali da opomenete, jer nijedan dokaz nije dao da je neko govorio neistinu, a ta neistina je imputirana meni. Da li smo dobili neki dokaz da su budžeti Republike Srbije dati u skupštinsku proceduru u proteklih 12 godina na vreme, onako kako zakon kaže? Da li smo dobili potvrdu da nisu ti budžeti usvajani u minut do roka, kada je iza tog roka, kada je privremeno finansiranje? Da li smo dobili tu dokaze? Da li ste mi rekli 2008. godine je usvojen budžet 15. novembra? Nije bio usvojen 15. novembra, iako je kolega i Miković i ja smo bili članovi tog skupštinskog saziva. I to sam koristio kao argument, ne kao promovisanje nečega lošeg, nego kao argument da su se najvažniji zakon jedne zemlje je budžet, ma koliko on trajao i ma kada doživeo rebalans budžeta, usvajali u minut do isteka vremena kada se ulazi u privremeno finansiranje i da je to bilo u redu, i da je to bilo demokratski, i da o tome niko ništa nije smeo u prethodnom sazivu ili u prethodnim sazivima da govori, a da bi se sada spočitavalo za jedan zakon koji produžava rok od godinu dana, donosi ne u minut do 12, nego u 48 sati do te deadline-a ili do te granice. Molim vas, ja mislim da, kao što sam gospodinu Miković, samo da dam odgovor. Kao što sam gospodinu Miković rekao da predmet istine i neistine ne može biti povreda poslovnika. Pravo je svakog poslanika da iznese svoje viđenje o nekom problemu. Da li on govori istinu ili neistinu, to je stvar njegova i na to ima pravo. Ja vas molim, ne možete sada terati nekoga da će on da govori onako kako vi mislite ili ne. To je problem svakog poslanika i ja mislim da nije došlo do povrede poslovnika. Ako želite da se izjasnimo o njemu, ne, hvala. Bojan Đurić, opet povreda poslovnika, izvolite. Došlo je do povrede poslovnika u ovom poslednjem izlaganju gospodina Babića, vi ga niste opomenuli. Neću govoriti o istini, ali je uvredljivo i povrede dostojanstva kada gospodin Babić kaže niko u ovoj skupštini nije imao smelosti da se buni protiv toga što su 2011. 2010. 2009. usvajani zakoni o budžetu minut 12. To nije tačno. Ovde je postojala i neka opozicija tada.
I svaki put smo govorili protiv takvog predlaganja i usvajanja budžeta. Ali postoji jedna druga stvar. Zakon o rebalansu budžeta je isto zakon o budžetu. To je novi budžet. Pa kad pravila da se zakon o budžetu na vreme podnosi parlamentu koja važe za osnovni zakon, to isto mora da važi onda, jel tako, u nekom elementarnom smislu i na zakon o rebalansu budžeta, pošto je to potpuno isto. To je novi budžet. I gospodine Babiću, zakon o budžetu je najvažniji zakon samo ukoliko je praćen usvajanjem još jednog zakona. A to je zakon o završnom računu prethodnog budžeta. Vi niste usvojili zakon o završnom računu. Gospodine Đurić, nemate pravo, molim vas, da u reklamiranju povrede poslanika se obraćate poslaniku. Vi ste sada izvršili povredu poslanika, odnosno ja sam morao da vas prekinem. Ja molim vas da vodite računa o tome. Još neko povreda poslanika? Ne. Jeste vi hteli, Stvanović? Pa imam, čini mi se, jednako pravo kao uvaženi kolega od preko puta. Nema potrebe za komentare. Mislim da je prirodno pravo da opozicija odgovori ako se ovakve stvari kažu. Naime, preko tri puta ste, gospodo iz vlasti, promašili budžet. Milijarde ste ostavili potpuno van bilo kakve projekcije vaše vlade. Nijedan zakon koji je prethodna vlada donosila, zakon nije mogao da prođe na vreme zbog vaše kontinuirane parlamentarne opstrukcije. Vi ste, gospodo, podnosili po 3000 amandmana, a ni na jedan zakon niste došli na glasanje. Samo da vas podsjetim, pošto ste vi u parlamentarnom smislu hodajući hronometar i ničim drugim se ne bavite već proučavanjem vremena i merenjem vremena i šta je bilo ranije, u nesposobnosti da pokažete bilo šta šta radite sad ili šta nameravate da radite u narednom periodu. To ćete sigurno nastaviti i dalje. Ja sam u to potpuno siguran. Samo što vam ta, kako to kaže potpredsednik vlade, fora iz blokova neće puno prolaziti. Morate pokazati najzad neke rezultate u ovoj zemlji. I prestanite se baviti merenjem vremena. Nema potrebe da se mi bavimo merenjem vašeg vremena. Vaših majica, bedževa i svega ostalog što ste radili. Sendviča do Mađarske i svega ostalog. Svaki put kad vi pričate besmislice o našoj prethodnoj vladi, kako kažete, možemo mi pričati o vašoj deceniji besmislica koje ste uveli u ovu zemlju. Ali niko u ovoj zemlji od toga nema koristi. Hiljaditi put apelujem na vas. Pričajte o onome što radite sad i što hoćete da uradite za budućnost ove države. Dajte vaše rezultate kojih nema, gospodo. Hvala. Replika Babić i završavam sa replikom. Ja očekujem od gospodina Stefanovića izvinjenje. Srpska napredna stranka ni poslanički klub Napred Srbijo nikada u skupštinsku proceduru nije uputio 3000 amandmana. I to ću dokazati, jer hvala Bogu ovo je skupština, organizovana je, postoje određeni podaci, ma koliko neko ne želeo da se o njima razgovara. Odgovorno tvrdim da 3000 amandmana i tu vrstu obstrukcije, ta vrsta obstrukcije od strane Srpske napredne stranke nikada nije bila, to ću dokazati, ali ću onda i očekivati od gospodina Stefanovića i izvinjenje. Što se tiče podsjećanja na prošlost, verovatno da bi i istorija trebala da se ukine u osnovnim školama, pa da se ništa iz prošlosti ne zna i da ništa ne gledamo uopšte ka prošlosti. Ne zove se džabe istorija učiteljica života, jer nas uči o onome što nikada ne smemo da napravimo takvu grešku kao što je pravljena u prošlosti, kao što ste je pravili. Onda, kada se tužilaštvo bavi prošlošću i kada dokažemo da postoji u prethodnih godinu dana 180 podignutih i potvrđenih optužnica, nisam doživeo u ovom parlamentu takođe izvinjenje, ni gospodin Vučić, kome je takvo pitanje bilo upućeno, ni Srpskoj naprednoj stranci. Spušten pogled, da, ali izvinjenje, ne. Tada kada se tužilaštvo bavi prošlošću, tada je to politički obračun. Znači, niko ne sme da se bavi prošlošću. Sve što je bilo, sve što je uništeno u ovoj zemlji u prošlosti, niko ne sme da se bavi.
Mnogo puta sam vas do sada pitao za vremena na koje nas vi često podsećate, vreme, a koja su i u prošlom veku. Šta ste radili ako smo bili krivi u tom vremenu? Vreme, šta ste radili 12 godina? Zašto niste procesuirali? Zašto nas niste osudili? Zašto nas niste streljali na kraju krajeva sa kakvom mržnjom sada nastupate? Vreme, gospodine Bobić. Reč ima narodni poslanik Zoran Kasalović. Izvolite. Zahvaljujem, poštovani predsedavajući, uvaženi gospodine ministre sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici. Zakon o javnoj svojini je veoma značajan sistemski zakon i očigledno je da je za njegovo dosledno sprovođenje neophodna saradnja svih delova i nivoa vlasti, počevo od najviših države Srbije, pa do lokalne zajednica. Cilj zakona o javnoj svojini jeste da se konačno utvrdi ko je vlasnik imovine u državi Srbije ili prostije rečeno šta je čije. Zakon predstavlja takođe i jedan uvod u reorganizaciju države, državne uprave i uvod u jednu realnu decentralizaciju kroz utvrđivanje imovine i to je ono što je opredelilo Socijalističku partiju Srbije da 2011. kada je usvajan ovaj zakon podrži i moram da kažem da su to argumenti, ciljevi i efekti ovog zakona koji nas opredeljuju da i danas podržimo predlog zakona o izmeni zakona o javnoj svojini. Zakon o javnoj svojini omogućava da se potencijali i mogućnosti autonomnih pokrajina, jedinica lokalnih samouprava, javnih preduzeća, mnogih nivoa vlasti kroz prenos imovine povećaju, poboljšaju, ali mi smatramo, na primjer, da opštinama kojima se omogućuje, na primjer, da sada dobiju svoju imovinu, uvećaju je, ne može to nikako značiti samo puko uvećanje bogatstva, već jedna obaveza da odgovorno održavaju i uvećavaju tu imovinu. I mi očekujemo i očekivali smo da se u ovom periodu i odgovorno ponašaju u smislu kada ističu zahtev za upis imovine, jer je to zaista u interesu pre svega i opština i svih drugih nivoa vlasti, javnih preduzeća, kako bi iskoristili mogućnosti koje nude ovaj zakon o javnoj svojini. Pre svega zato što je procedura za sticanje javne svojine, rokovi detaljno predviđeni, detaljno opisani. I ja želim da kažem da je Socijalistička partija Srbije prilikom usvajanja osnovnog zakona govorila o rokovima koji ne bi trebali da ulaze u srž, suštinu samog zakona i da predugi rokovi mogu da dovedu u pitanje i samu efikasnost primjene zakona i sami smo imali nekoliko amandmana kada je u pitanju pre svega lokalna samouprava i zbog toga zaista smatram da pre svega je potpuno jasno, normalno, bitno i obavezno primeniti ovaj zakon kako bi se utvrdilo šta je u suštini vaša imovina. I potpuno je nerazumljivo da pojedine institucije, javna preduzeća ili bilo ko drugi u ovom trenutku nije dovoljno motivisan, ne izražava dovoljnu želju da ceo ovaj proces prođe i ostvari svoje zakonsko pravo. I to jeste objektivno problem svih nas i povezao bih to u ovom trenutku i sa mnogobrojnim nalazima državne revizorske institucije kada je u pitanju popis imovine. Na svim nivoima to je jedan od najvećih problema sa kojima se permanentno i konstantno suočavamo. I zbog toga ja zaista ne mogu da prihvatim argumente da je isključiva odgovornost ove vlade za funkcionisanje 14 meseci taj da se odredbe ovog zakona nisu primenile. Ustavni osnov za donošenje ovog zakona je stvoren još 2006. godine. Zakon 2011. Pa šta je prethodno resorno ministarstvo, ministar finansija, premijer, šta je učinjeno da se stvore uslovi, atmosfera, da se pripreme svi oni koji treba da primenjuju ovaj zakon kako bi ispoštovali ove rokove? Dakle, nikako se ne može prenebregnuti ta činjenica i odgovornost treba tražiti tu, a ja i ovoga puta apelujem na sve institucije koje su nadležne, na kontrolne organe,
i na nas sve da zaista stvorimo jednu atmosferu u Srbiji kod svih da je jako bitno da se popiše imovina i da konačno znamo ko je čega vlasnik i da to bude jednostavno obaveza svih nas. Naravno da je opravdano i očekujem da odgovori na pitanja zbog čega nije ispoštovan ovaj postojeći rok, ko nije ispoštovao opravdanost i odgovornost za to su svakako uvod i predstavljaju preduslov u analizi predlaganja ovakvog roka, da se i ovaj rok kojim se predviđa dakle, u 3 godine ispoštuje i bude dovoljan da javna preduzeća, društva kapitala u narednom periodu iskoriste svoje pravo, uknjiže svoju imovinu i na taj način podignu svoju efikasnost. Smatram takođe da je u nekoj vrsti zaključka predlog ovog zakona o izmeni zakona o javnoj svojini kroz produženje roka za ostvarivanje prava svojine jedan dobar uvod za efikasni javni sektor i za mnogo bolju reformu javnog sektora koja nas očekuje u narednom periodu i ako bih tome dodao i ono na samom početku diskusije što sam istakao cilj i efekat ovog zakona koji treba da se postigne već sada i u narednom periodu su dovoljni razlozi da poslanički klub Socijalističke partije Srbije prihvati i podrži predlog zakona o izmeni javne svojine. Zahvaljujem. Hvala. Povreda poslanika Srđan Miković, pa Bojan Đurić. Gospodine predsedniče, član 107, ja smatram da je prekršeno na sednici Narodne skupštine nije dozvoljeno neposredno obraćanje narodnog poslanika drugom narodnom poslaniku. Došli smo u situaciju da gospodin Babić se obrati direktno meni, verujte mi, ako je to bio razlog pripadnost Vaterpolo savezu, ja sam stvarno igrao vaterpolo, ako je to jedan bio razlog, ako je drugi razlog, ja sam od onih poslanika koji se trudio da po pitanju ovog zakona 5 sati ranije pre nego što smo dobili papirnu verziju zakona učinim napor da predložim amandman 2,5 sata pre nego što sam dobio saziv i opet govorim u pošti da predlažem dopunu dnevnog reda. Miković, a na određen način gospodin Babić traži od mene da dam dokumentaciju za nešto što postoji u pošti. Ja vas molim, vodite rađe, reklamirate ste povredu poslovnika. Da. Smatram čekajte, da time što se on neposredno meni obratio, a vi na to niste reagovali, da je tu prekršen, ili kaže, na sednici Narodne skupštine nije dozvoljeno neposredno obraćanje narodnog poslanika drugom narodnom poslaniku. Bilo je to. Niste mi dozvolili repliku, onda ste trebali da reagujete i kažete, aman, nemoj da se obraćate gospodinu Mikoviću. Ili jedno ili drugo. Ne može ni jedno ni drugo. I u tom smislu ja reagujem i kažem, ako mi ne date repliku, onda ste trebali da ga opomenete, znači prekršili član 107 stav 2 i član 27 koji definiše da se starate o primjeni poslovnika. Na stranu što je u tom neposrednom obraćanju gospodin Babić otišao mnogo u širinu i pričao o optužnicama, a činjenica da po nalogu bije je podignuto čak 89 optužnica. Vreme, gospodine Miković. Čak 89 po nalogu bije. Vreme. Pa ko je tužilac u... Gospodine Miković, vi znate dobro, ja to znam da vi znate, da pravo na repliku je diskreciono pravo predsedavajućeg, hoće li nekom dati ili ne. Prema tome, smatram, nije došlo do povrede poslovnika, nije vas ničim uvredio, čak ja ne moram priznati da nisam primetio da vas je prozvao. Ali ajde, ako je moguće da sam ja napravio propust, pa se u tom smislu mogu da jedino da se izvinim u tom smislu, da nisam čuo. Da. A Bojan Đurić, povreda poslovnika. Član 27. Predsedavajući, tačno je naravno da je odlučivanje o tome da li će neko dobiti repliku diskreciono pravo predsedavajućeg, ali isto tako onaj ko dobije pravo na repliku nema pravo da tu govori baš šta hoće i nema pravo da krši poslovnik. Vi niste opomenuli gospodina Babića kada je izrekao jednu vrlo opasnu stvar, oko koje se mi vrtimo u krug mesecima i koja je užasno opasna za ovo društvo. Dakle, gospodin Babić je, obraćajući se danas jednoj opozicionoj partiji, koja je ranije bila vlast,
pitao, a zašto nas niste optužili, osudili ili streljali dok ste bili na vlasti? To ne mogu da rade partije na vlasti, gospodine Arsenoviću. I molim vas, sprečite da se takve stvari izgovaraju u ovom parlamentu, jer onda one govore o ambiciji onih koji su danas na vlasti. Tuže, goni policija, tuži tužilaštvo, presuđuje sud, a ne stranke koje su na vlasti. Ja sam očekivao i da gospodin Mirović možda interveniše i u ime vlade odagna tu jednu sumnju koja proističe iz onoga o čemu je govorio gospodin Babić, da vlada vodi postupke. Ja ne želim da verujem u to, ali iz onoga kako je govorio gospodin Babić, meni tako izgleda da je njegova ambicija da vlast to radi. Da je gospodin Stefanović ovde, ja bih tražio od njega da se izvini gospodinu Babiću što mu je rekao da je hodajući hronometar, pošto gospodin Babić računa da je nulta godina 2008. godina. Onda bi ona referenca na Dostojevskog značila da je Dostojevski pisao pre nove ere. Međutim, vreme je, odnosno ovo računanje vremena je počelo od nulta, odnosno od prve godine, danas je 2013. 2008. je bila 2008. a ne nulta kada za gospodina Babića počinje moderno računanje istorije. Gospodine Đurić, ja nisam shvatio tako gospodina Babića. Jeste, tako je rekao kao što ste rekli, što od nas niste optužili, ali verujem da nije mislio ni na pojedince, nego je mislio na sistem vlasti u kojoj se zna ko šta radi i ko je zašto nadležan. Hteo je reći, ne mislim njega da branim, ništa nikako, znači, hteo je reći da ste imali argumente, verovatno bi neke zatvorili, osudili i tako dalje. To je suština toga. Tako sam ja shvatio i smatram da nije došlo do povrede poslovnika. Vi možete tražiti da se izjasnimo. Ne. Ima reč ministar Igor Mirović. Pa ja sam hteo da u stvari dodam nekoliko rečenica na ono što ste vi, potpredsedniče, rekli. U ovoj zemlji postoji podela vlasti i tačno je, gospodine Đuriću, a mislim da ste pogrešno shvatili gospodina Babića, da postoje samostalni i nezavisni organi koji u jednom delu provode istragu, u drugom delu donose odgovarajuće presude uz činjenice i dokaze. I ta ogromna energija koju ti organi ulažu da se pre svega otkriju procesi koji su doveli do urušavanja osnovnih elemenata na kojima počiva ova zemlja, posebno u delu privrede, treba da bude predmet, možda ću grubo reći, divljenja, ali svakako predmet poštovanja. I bez obzira ko iz koje stranke dolazi, prema tim ljudima koji često i rizikuju svoje živote, jer se radi o zloupotrebama velikih vrednosti koje su dugo planirane, izvršavane i koje su u mnogim segmentima u potpunosti učestvovale u tome da država danas ima poteškoća i ne krije i u realizaciji budžeta, i u privrednoj sferi, i u sferi društvenih delatnosti koje su nadgradnje u ovoj sferi. Ti ljudi zaslužuju pohvale, zaslužuju nagrade i zaslužuju da se o njima, bez obzira na stranački, da tako kažem, otklon, govori sa poštovanjem. Mislim da gospodin Babić nije mislio na ono na što ste vi mislili, već da svi zajedno moramo da samostalnost i nezavisnost tih organa poštujemo i pospešujemo. Hvala vam. Gospodine ministre, ja vas molim da u buduće to ostavite isključivo pravo predsedavajućem da tumači povredu poslovnika, pa u tom smislu ja sam dozvolio da vi kažete, ali znači ovde je bila reč o povredi poslovnika od strane narodnog poslovnika Bojana Đurića i mislim da vas molim da u tom smislu dozvolite predsedavajućem da tumači povredu poslovnika. U svakom slučaju znam na šta ste mislili. Bojan Đurić, po kom osnovu? Da se razume? Replika, pomenuo me je ministar. Ne. Nemate pravo. Izvolite, Srđan Miković. Ali nemojte slučati, gospodine Miković, upozoravam vas. Ne, hoću samo da vam kažem. Ako se mislite vratiti sad na ovo o kome sam ja govorio i na koji sam odgovorio, ali ne vidim onda...
molim vas, nemojte da mi pretite unapred. Znači, ja ipak se onda uplašim. Jer član 106. Govornik može da govori samo o tački dnevnog reda u kojoj se vodi pretres. Naša današnja tačka je zakon kojim se menja zakon o javnoj svojini. Nije tema nezavisnosti organa. Činjenica, gospodin ministar govori o tome da neki organi rade jedno, drugi organi drugo, a opet, polazimo od toga, 26. avgusta 2013. između 16.20 i 16.30 je rečeno da Bezbednostna informativna agencija po njenom nalogu podignuta 89 optužnica za organizovani kriminal. Znači, nema nezavisnog tužilaštva, nego zna se ko radi, a zna ko koordinira tim. Gospodine Mikoviću, vi zloupotrebljavate... A o tome je govorio gospodin ministar i vi ne skrenete pažnju da se vratimo na temu dnevnog reda. Ja zato Gospodine Miković, ja sam vas upozorio i vi ste zloupotrebili poslovnik i ja vas izrečem vam opomenu. Molim, ima reč narodni poslanik Milan Lapčević. Molim, samo se prijavite. Izvolite. Poštovani predsedavajući, gospodine ministre, evo već dva sata slušamo prepirku oni koji su bili do juče na vlasti i ovi koji su danas na vlasti. Jedni drugi optužuju da su krivi za ono što se nije desilo i zašto mi danas ovde raspravljamo o jednom članu zakona koji treba da se promeni, odnosno da se produži rok za još godinu dana da bi javna preduzeća i njihova zavisna preduzeća podnela zahteve za upis prava svojine. A i jedni i drugi su duboko učestvovali, duboko krivi za to što danas radi. Dakle, prvi su imali svoje kadrove na direktorskim mestima do prošlog septembra, oktobra ili kad već. Gospodine Lapčević, nemojte tumačiti šta ko misli. Iznesite svoj stav o izmeni dopuni zakona. Ja stvarno već više neću da tolerišem. To je pravo svakog poslanika da iznese svoj stav o jednom zakonu. Zašto vi tumačite njihove stavove? Molim vas, izvolite. Gospodine predsedavajući, dakle, ja cenim vašu strogoću i želju da vodite ovaj parlament na najbolji mogući način. Ako oni imaju pravo na svoje mišljenje, valjda imam i ja pravo na svoj stav. Ako ja imam pravo na svoj stav, onda mi dozvolite da taj svoj stav obrazložim, pa mogu da u tom svom stavu da imam i neki uvod i neku razradu i neki zaključak. Znate, kao ono u osnovnoj i srednjoj školi kad pišete sastav. Dakle, razlozi zbog čega smo mi danas ovde jesu što rukovodstva u javnim preduzećima u Srbiji nisu ispunila obaveze iz rokova koji su im dati prethodnim zakonom o javnoj svojini, a ta rukovodstva su bila postavljena od prethodne garniture koja je bila na vlasti do septembra prošle godine. Nova rukovodstva su postavljena od septembra prošle godine i jedni i drugi nisu očigledno ništa radili, nisu uradili svoju obavezu koja je im zakonom propisana. Da bismo konkretno govorili ko je za tu koliko odgovoran, vrlo bi nam značajno bilo da nam ministar kaže koja to javna preduzeća, ako ne može da nabroji koja nisu podnela zahtev za upis prava svojine, da nam kaže koja jesu. Mislim da bi taj spisak bio daleko kraći, a možda bi se sveo na prste jedne ruke. Pa me živo interesuje da li postoji uopšte neko javno preduzeće, da li je recimo, na primjer, Srbijagas, koje je veliki gubitaš, podnelo zahtev za upis prava svojine, pa da iskoristi tu mogućnost da kroz svoju svojinu dalje kredite koje namerava da uzme, pošto očigledno bez njih ne može da funkcioniše, garantuje svojom imovinom, a ne da im svaki put budžet Republike Srbije bude garant i da svi građani Srbije moraju da snose posledice tih velikih gubitaka. U Srbiji posluje više od 650 lokalnih javnih preduzeća i oko 40 državnih velikih javnih preduzeća koja zapošljavaju skoro 200.000 ljudi. Njihova imovina se veri više milijardi evra,
a i njihovi gubici, nažalost, da nisu mnogo manji. Prošlo je 2 godine od kada je donet zakon o javnoj svojini. Obaveza je bila rukovodstva javnih preduzeća da popišu imovinu koju imaju i da traže da tu imovinu upišu kao svoje pravo. Međutim, po podacima koje ja imam, na primjer za grad Niš, od 14 javnih preduzeća samo su 2 krenula da nešto rade u tom pravcu. Ostala nisu ni počela. Siguran sam da situacija nije ništa bolja ni u ostalim lokalnim samoupravama, a verovatno ni u državnim javnim preduzećima. Nameće se logično pitanje, postoji li odgovornost za to što neko nije radio svoj posao i hoće li Vlada Republike Srbije i nadležni ministar da preduzme određene mere u tom pravcu? I drugo pitanje, hoće li biti dovoljan rok koji je sada produžen sa 6 meseci, prvobitno kako je nam je ovde prezentovano, na godinu dana, hoće li to biti dovoljan rok i koje su garancije da će u tih godinu dana da se ovaj posao veliki završi? Ja sam prosto siguran da ćemo se verovatno u isto vreme ove godine ponovo videti ovde i tražiti produžetak roka. Zato što je i inercija velika, a i sumnjam da postoje kapaciteti i u preduzećima i u imovinskim službama i Direkciji za imovinu Republike Srbije koje mogu da obrade toliki broj zahteva i da završe posao u predviđenom roku. Upis prava svojine bi omogućio preduzećima da mogu da raspolažu svojim imovinom i da na osnovu te svoje imovine kreiraju svoju finansijsku politiku, da pokušaju da kroz određene komercijalne kredite ispeglaju svoje loše poslovanja i da kreiraju naravno i svoj razvoj. Međutim, očigledno da je mnogo lakše i jednostavnije da se oslanjaju na državu i da traže pomoć države kad god je to potrebno, ne vodeći računa i ponašajući se krajnje bahato i prema svojoj imovini i prema onome što mogu da upravljaju. I zaista ne mogu da se složim sa nekim predlozima ovde da bi trebalo da se upiše pravo svojine u javnim preduzećima i da oni treba da to koriste u krajnjoj meri i kao način da smanje svoje gubitke prodajom. Mislimo da bi to bilo krajnje loš potez i treba voditi računa šta sve može i šta treba da se upiše, a šta sme da se otuđuje, a šta ne. Rekli ste da veliki broj preduzeća nije preduzeo radnje za upis prava svojine, odnosno prava korišćenja. Daleko nam bilo značajnije da nam kažete o kolikom se stvarno broju radi i da kažete koje će mehanizme primeniti vlada da u narednom periodu se ovaj rok ispoštuje. Obzirom da su rokovi pomereni za još 1 godinu dana, sva javna preduzeća u Srbiji treba da prvo popišu svoju imovinu, da srede svoje imovinske karte, da srede dozvole za veliki broj objekata koji su uglavnom nelegalni, pa tek onda da se prijave nadležnoj upravi i da dobiju pravo upisa, što će biti sigurno veliki administrativni posao, a obzirom kakvim kapacitetima raspolažu i lokalne samouprave i javna preduzeća, bojim se da se radi o rokovima koji neće biti ispoštovani i nećemo uspeti da u predviđenom roku od 1 godinu dana završimo posao koji je predviđen zakonom. Prethodnici su govorili o tome da je kroz predviđene rokove koje su dali u zakonu od pre 2 godine je bilo potrebno učiniti sve, ali se postavlja opravdano pitanje da li su i oni koji su bili na vlasti do tada
od tada do prošle godine sa svojim kadrovima i javnim preduzećima to zaista i radili. Demokratska stranka Srbije ni prošli put kada se ovaj zakon usvajao nije pisala amandmane niti tražila da ti rokovi budu veći, ali smo upozoravali da je rok kratak i da sam predlog u zakonu nije realan i očekivali smo da ćemo doći do ove situacije da se produžavaju rokovi i da danas moramo hitno da zasedamo jer nam u nedelju ističe taj rok i onda čitav zakon i koncept pada, odnosno preduzeća neće imati mogućnost da upisuju svoje pravo svojine, odnosno sve će biti u javnoj državnoj svojini, što, kao što ste vi rekli, nas uvodi u jedan veliki problem koji ne možemo da raščistimo u duže vremensko periodu. Ni ovaj zakon mi ne možemo da podržimo zato što nam nemamo jasne garancije koliko će nam zaista vremena biti potrebno za to. Nemamo nikakvu analizu kvalitetnu o kolikom se broju preduzeća radi, da li se i do kog nivoa u tom poslu otišlo, da li su sva preduzeća otpočela taj proces i koliko im je vremena potrebno za to. Dakle, ovi rokovi su dati, čini nam se, krajnje okvirno i krajnje paušalno i iz tih razloga mi naravno nećemo to podržati, jer nemamo dovoljno kvalitetnih podataka da bismo mogli da se izjašnjavamo za ili protiv, da li je taj rok primeren i da li ćemo se ponovo sledeće godine naći ovde i ponovo na nekoj hitnoj sednici razmatrati o tome da li treba da se produži rok još za 6 meseci, godinu dana ili već koliko. Što se tiče drugih stvari u ovom zakonu koji je donet pre 2 godine, mi ne bismo da komentarišemo. Smatramo da javna preduzeća u Srbiji kao veliki gubitaši moraju da daleko racionalnije koriste svoje resurse i da kroz racionalnije poslovanje smanjuju gubitke, da oni koji ne rade svoj posao moraju da snose posledice i da je tu Vlada Republike Srbije odgovorna da napravi čitav program mera koje će oročiti i koje će im dati kao zadatak da u određenom vremenskom periodu postignu određeni poslovni rezultat koji bi umanjio ogromne gubitke koji se mere, kako rekoše neki ovde, i do cifre od 6,3 milijarde evra koliko sva javna preduzeća u Srbiji beleže kao gubitak ili kao obavezu koju imaju prema bankama. To se odnosi samo na velika državna preduzeća. Niko ne barata sa podacima koliki su gubici i koliko je zaduženje lokalnih javnih preduzeća. Kada bi se to analiziralo, došli bismo do zaista frapantnih cifara. Ponavljam još jednom da rok koji je dat ovde je krajnje paušalan i mi ne verujemo da će u tom periodu sva javna preduzeća koja imaju obavezu po ovom zakonu uspeti da prikupe dovoljno dokumentacije i da upišu prava svojine. I verujemo da ćemo ponovo ovde imati prilike da razgovaramo o produžetku roka, zato što je on krajnje nerealan, a i kapaciteti i javnih preduzeća i lokalnih samouprava koje treba da rešava ovaj problem nisu adekvatni niti dovoljni da bi se kompletan posao po ovom zakonu završio i mi naravno nećemo glasati za izmenu ovog zakona. Hvala. Hvala. Reč ima narodni poslanik Mira Petrović. Poštovani predsedavajući, uvaženi ministre, kolege i koleginice, u ime poslaničke grupe PUPS-a htela bih da kažem da ćemo mi naravno podržati ovaj zakon, da smatramo da je vlada imala dobru procenu
kada je odlučila da rok treba da se produži, jer je ovo zaista jedan obiman posao koji bi trebalo temeljno i valjano raditi, da ne bismo došli u situaciju kao što smo došli prethodnih godina sa brzopletom primenom nekih zakona, koja nas je dovela do toga da su da je dobar deo imovine izdvojen iz javnih preduzeća, kasnije je završio privatizaciji i sada je problem sudskih sporova i istraga. Ono što bih, zbog čega sam se najviše javila, uz naravno podršku koju ćemo dati, je da, pošto vidim da nam je PTT Srbije nekako zanimljivo kao javno preduzeće, pojedinim kolegama, moram da kažem da je to kao jedno od retkih javnih preduzeća koje je poslovalo sa dobiti, utrostručilo je dobit za ovaj period. Od 9 meseci PTT Srbije je uradio svoj posao u skladu sa zakonom. 2. oktobra smo imali upravni odbor koji je potvrdio tu odluku i resorno ministarstvo telekomunikacija je uredno predata danas sva dokumentacija. Tako da, eto, uz angažovanje svih potencijala koje je PTT imao, taj posao je odrađen. Tačno je, moram da se osvrnem i na neke komentare, tačno je da PTT Srbije ima 98 ljudi u menadžmentu, ali to je nešto što je zatečeno, što je zatekao generalni direktor kada je došao Milan Krkobabić i nikoga od njih nije promenio, ali to su ljudi koji su postavljeni u nekim ranijim periodima, pripadali su različitim političkim opcijama, ali je to u stvari i samo njegov takav odnos prema menadžmentu je u stvari njegovo viđenje departizacije. Tačno je i da imamo sektor za rizik, vidim da smo dosta, da se stalno PTT pominje, te tako slobodno, ako neko smatra da može da se prijavi, neko konkuriše, u svakom slučaju preporuka je više neko rizično ponašanje u stručnosti. Mi vas podržavamo i glasat ćemo za ovaj predlog. Hvala. Reč ima narodni poslanik Karol Šizik. Dajte, ponovo nešto. Evo sad je. Jeste dobili? Niste. Još jedan put se prijavite. Sad u redu. Poštovani predsedavajući, cenjeni ministre, dame i gospodo, danas je 4. oktobar, a za 2 dana će da ističe rok važenja zakona o javnoj svojini. Vi ste to stavili na dnevni red praktično preko noći, i to na taj način da ste prvu sednicu prekinuli i onda ste zakazali drugu sednicu i stavili ste na dnevni red po hitnom postupku. Znači, to ubrženi ne može. Ja ne znam šta je bila vaša namera da ste se tako ponašali. Možda to da narodni poslanici imaju manje vremena da se pripreme, možda da rasprava bude kraća i sam zakon da se izglasa još brže. Praktično je sve to ide u stilu kao davanje injekcije, što brže, to manje boli. Ja mislim da je to jedan veoma važan zakon, zakon koji reguliše javnu svojinu u ovoj zemlji i zbog toga zaslužuje mnogo veću pažnju. Negde sam čitao u materijalu, možda baš u obrazloženju, da je potrebno blagovremeno produžiti rok važenja ovog zakona. Pa ja ne znam šta to znači blagovremeno, pošto da li je to blagovremeno ako stavimo na dnevni red 2 dana pre isteka važenja zakona. Sve uzimajući u obzir i normalne procedure, ako sve to ide normalnim redom, onda to nije dovoljno vreme da se to produži. Međutim, možda na ovaj način će uspeti. Prvo smo dobili predlog da se zakon produžava 6 meseci. Pa posle je ispalo da nije 6 meseci, nego je 12 meseci.
Ja verujem da ste vi procenili koliko je potrebno vremena da se to izvrši. Međutim, sad ne znam šta je, da li je 12 meseci ili 6 meseci. Uostalom, ja ne razumem ni to da li će biti, u stvari ne znam ni to da li će to biti dovoljno 12 meseci. Jeste da je to pogodnije da odmah produžimo duže vreme, da se ne bi našli ponovo tu za 6 meseci na istu temu, ali ja nisam siguran da ćemo to uspeti i za 12 meseci. Vidit ćemo. Inače, mnogi govornici su to okrivili, ta preduzeća, javna preduzeća, zašto nisu podneli te molbe za upis javne svojine. Međutim, ja nisam baš siguran da su u svemu oni krivi. Ja verujem da postoje tu mnogi drugi razlozi za to što to nije urađeno, što nije sprovedeno. Pre svega, tražim greške u ovom zakonu, tražim greške u našem razgranatom sistemu birokratije i možda nisu ni predali zato što su mislili da neće stići nikako. Ja ne znam šta su razlozi, ali to bi trebalo svakako ispitivati šta su pravi razlozi. U periodu od 1995. godine do 2011. godine sva javna imovina je bila u vlasništvu Republike Srbije. To je bila neviđena mera centralizacije. I zato smo mnogo očekivali od donošenja ovog zakona 2011. godine. Zašto smo to očekivali mnogo? Pa pre svega zato što oni koji su stari, oni pamte, na primer, da posle 1971. druge, odnosno 1974. godine, sva imovina na teritoriji Vojvodine je pripadala autonomnoj pokrajini Vojvodini. Vojvodina je imala svoje izvore finansiranja i zakonodavnu, sudsku i izvršnu vlast. Da pričam malo o javnoj imovini. Onda u to vreme su svi putevi bili na teritoriji Vojvodine bili u vlasništvu autonomne pokrajine Vojvodine. Imala je Vojvodina svoje železnice, koje je stvarno lepo i dobro radila. Vode, šume, nacionalne parkove, sve. I što se tiče nekretnina i zgrada, sve na teritoriji pokrajine Vojvodine, čak i neke nekretnine izvan naše teritorije. A da vidimo šta je sada situacija danas. Od puteva, na primer, autoput, čiju izgradnju je finansirala autonomna pokrajina Vojvodine. Čak smo podigli kredit za to što smo isplatili. Mi ne možemo za to dobiti čak ni za korišćenje. Železnice, možete videti, o tome smo govorili mnogo puta, u kakvom je stanju. Nema ništa više. I o zgradama, na primer, samo da ističem jedan izrazit primer. Zgrada Banovine u Novom Sadu. Čak i ta zgrada nije u potpunosti u svojini autonomne pokrajine Vojvodine. Neki delovi su još uvek u svojini Republike Srbije. Naravno da smo mnogo očekivali od donošenja tog zakona, ali sledile su dugačke rasprave, ubeđivanja, ucenjivanje. Na kraju je taj zakon 2011. izglasan kao rezultat trulog kompromisa. Kako narod kaže, što se grbo rodi, vreme ne ispravi. Taj zakon je, nažalost, toliko loš da ne može da se ispravi ni amandmanima. To je, između ostalog, i razlog da mi nismo ni predali amandmane za taj zakon. To bi trebalo u celini da se menja. Imamo sada rekonstruisanu vladu koja je krenula u rešavanje teških i ozbiljnih problema sa velikim elanom. Imamo starog novog premijera koji je u ekspozeu govorio o tome da će biti
značajnih pozitivnih promena u životu ove zemlje. Ja očekujem stvarno da bude nekih dobrih rezultata, nešto što je opipljivo. I mi smo strpljivi. Još malo da kažem nešto o lošim zakonima. Ove nedelje smo u ovom domu... Gospodine Karolj, ja vas molim, nije na dnevnom redu zakon. I nemojte o njemu da govorite. Pređite na dnevni red. Pa, gospodine predsedavajuće, ja mislim da sam pričao o dnevnom redu, pričam o tom zakonu. I u izmenima jednog zakona ne možemo da govorimo bez toga da bi pričali o posledicama, da bi pričamo o tome kako je donešen, o čemu se radi, šta su razlozi bili. Mislim, ja ne znam o čemu da pričam. Nisam prvi ja danas koga ste upomenuli zbog toga. Ja imam utisak da bi trebalo da tražimo od nekoga šta treba da govorimo pa da pročitamo onda. Jedino bi to možda važilo. Ja stvarno ne znam o čemu da govorimo i na koji način da govorimo da nas ne prekidate. Gospodine Karolj, ja ne vidim uopšte šta ćete vi postići što ćete sada kritikujete zakon. Ovo nije na dnevnom redu. Šta se vi smete, gospođo Čomić? Šta je vama smešno? Pa čekajte, ali on nije na dnevnom redu, molim vas. I nemojte da se smete. Nemojte da se smete, ja vas molim. Vi stalno, gospođo Čomić, nemojte da dobacujete, ja vas molim. Vi uvodite posebnu aktuelnu tačku dnevnog reda i to je u skladu sa poslovnikom. A ja što reagujem u skladu sa poslovnikom da zakon nije na dnevnom redu, vama je smešno, gospođo Čomić. Ja vas molim da vodite računa kako se ponaša. Izvolite. Pa ne znam, gospodine predsedavajući, kako da pričamo o izmeni jednog zakona ako ne pričamo o samom zakonu. Ja stvarno ne znam šta treba da govorim, na koji način da govorim. A ne, nije moje da vas učim šta vi treba da govorite. Nego ovde su dva člana na dnevnom redu, izvolite od njima, recite šta god hoćete. Pa, gospodine predsedavajući, ja vas razumijem. Znači, onda možemo da razgovaramo o tome da li je 6 meseci ili godinu dana. Pa, ili ćemo da predložimo, ne znam, 13 meseci ili 8 meseci, ja ne znam. Ako ništa drugo ne smemo da govorimo samo to, onda mislim da smo uzalud došli ovde u Skupštinu. Hvala lijepo. Molim. Poslaniku Jovan Palalić. Izvolite, Jovan Palalić. Član 27, gospodine predsedavajući, način na koji ste prekidali govornike koji su raspravljali o dnevnom redu, a zakon o javnoj svojini, izmene i dopune zakona o javnoj svojini su na dnevnom redu, je nedopustiv. Prvenstveno iz tog razloga što ste uveli jednu drugu praksu. Mi smo imali od prethodnog govornika diskusiju o dobiti javnog preduzeća Pošta, koju niste prekinuli, koja nije tema dnevnog reda, nema dodira sa zakonom o javnoj svojini, a prekinuli ste mog kolegu Milana Lapčevića, sada kolegu Čizika, koji su govorili o uzrocima zbog kojih smo došli danas u situaciju da menjamo ovaj zakon. O uzrocima koji se tiču javnih preduzeća, lokalnih samouprava i posledicama posle usvajanja ovog zakona. Znate šta? Ako hoćemo da tako tumačimo poslovnik, koji se nikad tako nije tumačio, gospodine potpredsedniče, nikada, onda ova debata je potpuno izlišna. Onda šta smo mi ovde? Kakvi smo mi poslanici? Mi pričamo o zakonu o javnoj svojini. Ako niste reagovali na potpuno odstupanje od zakona, nemate pravo da sada ukazujete na taj način kolegama. Ja se nisam javio kada je bio kolega Lapčić, ali sada sam morao da tumačim, da se javim, jer je apsolutno identična situacija. Znači, mi nemamo pravo da govorimo ovde Narodnoj skupštini, o zakonu o javnoj svojini. A imamo mnogo toga da kažem. Mnogo toga i o posledicama koje će nastupiti. Ja vas molim, uvedite identičnu praksu i prosto pustite se priča o zakonu. To je suština. A ne da se tolerišu rasprave koje nemaju nikakve veze sa zakonom. Hvala. Gospodine Palalić, predavnom tačno je naziv dnevnog reda. Predlog zakona o izmeni zakona o javnoj svojini.
I sve dok narodni poslanici govore o uzročno-posledičnim vezama između ovoga za potrebe za produženje roka, ja to prihvatam. Pa ima, ali onog momenta kada počne kritika postojećeg zakona, ja ne vidim da je to u vezi sa dnevnim redom. Vi možete da se slažete i da se ne slažete. I imate moje pravo da tako reagujem i možete da se ne slažete s tim. I prema tome ja smatram da nije povređen poslovnik, a vi možete da tražite da se izjasnimo u danu za glasanje. Molim? Da, dobro. Milivojević, izvolite. Zahvaljujem, poštovani gospodine potpredsjedniče Narodne skupštine. Ja mislim da bi najbolji način bio iz ove situacije da izađemo da primimo član 112 poslovnika o radu Narodne skupštine, koji predviđa da vi možete odrediti pauzu u radu ove sednice i da održimo jedan sastanak kolegijuma šefova poslaničkih grupa i nas narodnih poslanika koji smo zainteresovani na ovu temu, kako bismo utvrdili pravila po kojima ćemo govoriti na ovoj tački i ovoj tački dnevnog reda. Ovako, ovo gubi svaki smisao, ulazi u jedan besmisao. Vi uvek dobro predsedavate sednicu Narodne skupštine, nemam primedbi, ali danas imamo jedan vrlo specifičan moment u radu današnje Narodne skupštine. Možda bi bilo dobro, zaista, da odredimo pauzu od sat vremena i da se dogovorimo po kojim pravilima, o kojoj temi i o čemu ćemo raspravljati. Ja imam veoma jaku nameru, jasnu nameru, preciznu, da govorim o razlozima donošenja ovih izmena. Ja imam razloge da smatram, s obzirom kako se neki ophode prema poslanicima u ovoj sali, da nećemo svi biti stavljeni u ravnopravan položaj. Zato je možda najbolje da sada odredimo pauzu, da utvrdimo pravila ponašanja koja su vezana za ovaj poslovnik i da se dogovorimo na koji način ćemo raspravljati o ovoj i te kako važnoj temi koja je danas na dnevnom redu. Ja vam se zahvaljujem. Uopšte ne vidim razloga za utvrđivanje pravila i nije ni do sad bila praksa, nego je stvar predsedavajućeg, molim vas da vodi računa da li se govornici drže dnevnog reda ili ne. A ne sada da ja vama sufliram i sugerišem kako ćete vi da vodite raspravu. Mislim, to je bila nova povreda poslovnika, uticaj na poslanike. Ne, to mi ne pada na pamet, razumete. Nemojte me navoditi na kratak led, što nije korektno, razumete. Znate dobro da to nije u skladu sa poslovnikom. Ja smatram da nije povređen poslovnik, a vi možete da tražite da se izjasnimo u danu za glasanje. Gordana Čomić, pa ili vi povredu? Dobro, evo prvo Gordana Čomić, pa onda... Ajde, pa ne, ja sam tako registrovao ovde. Nemojte se sada ljuti da ko je prvi, ko je drugi. Izvolite. Zahvaljujem. Sa nadom da zaista je redosled poštovan i da kolega Milan Lapčević nije uskraćen za pravo da govori o povredi poslovnika. Ja se pozivam na povredu člana 27 i na to da ste vi dužni da se starate o redu na sednici. To staranje o redu na sednici podrazumeva poštovanje i drugih članova poslovnika Narodne skupštine koji definišu načine na koji se narodni poslanici ophode jedni prema drugima. Vaše tumačenje ophođenja je da smatrate da dok predsedavate Narodnom skupštinom imate pravo da mi postavljate pitanja o tome zašto se smejem nakon rečenice koju vi upućujete nekom drugom narodnom poslaniku da nije njegovo da kritikuje zakon. Znate, ta rečenica ima jednu divnu duhovitost u sebi. I za tu rečenicu i na nju i o njoj može da se smeje ili da ima komentar bilo koji narodni poslanik. Ali vi kao predsedavajući nemate pravo da za vreme dok vodite sednicu mene pitate o mom ponašanju. Pogotovo nemate pravo zbog toga što je u tom trenutku meni nemoguće da uradim ništa drugo osim da vam pristojno odgovorim šta je smešno u rečenici zašto opozicioni poslanik kritikuje zakon. Ja potpuno razumem i vašu volju da ovu sednicu vodite u skladu sa poslovnikom, razumem i teškoće koje pri tome imate, ali je prosto pitanje moje obaveze da vas podsetim da član 27 koji podrazumeva vođenje reda na sednici podrazumeva i primenu svih drugih poslovnika koje sve nas obavezuju na uljudno ponašanje. Kad god neko bude smatrao da posao opozicionog poslanika nije da kritikuje zakon, ja ću se smejati, pošto je to smešno. Hvala vam. Ja smatram da nije bilo povrede poslovnika, ne bih komentarisao.
dalje. Vi možete tražiti da se izjasnimo o povredi Poslovnika ili ne. Nemam nameru da tražim da se Skupština izjasni. Ja pokušavam da vam pomognem. Ako se mi u tome ne razumemo, to nije razlog da ja odustanem u budućnosti. Već s obzirom da želite da im pomognete, onda ću sada odgovoriti. I mislio sam da prećutim. Ja moram da vam kažem da vaše ponašanje uvek komentarišete sa mesta drugih. Ako vam se ne sviđa, naglasno komentarišete. Ako vam se sviđa, onda je okej, razumete. I nemoj, ja sam zbog toga reagovao na vas. I tako ste ovde celo vreme komentarisali kako ja vodim sednicu. Ja sam zbog toga reagovao i zamolio vas da glasno ne komentarišete i da se ne smijete. To je jedino bio razlog. Mislio sam da prećutim, ali već kad tražite, evo, ima reč narodni poslanik Milan Lapčević, izvolite. Gospodine predsedavajući, reklamiram povredu Poslovnika član 27 koji reguliše način na koji vi vodite sednice i vašu odgovornost da u vođenju sednice primenjujete odredbe Poslovnika prema svim poslanicima isto. U prethodnom i ovom podnevnom delu rasprave ste dopustili da se govori o povraćaju imovine, o gradu Beogradu, o dobiti pošte po 20 minuta. I to vam naravno nije uopšte smetalo. Kada sam ja govorio koji su razlozi za produžetak roka i direktno se vezivao za član 1 izmene ovog zakona, vi ste me prekidali, postavili potpitanja i usmeravali šta ja treba da pričam. Ja razumem vašu profesionalnu deformaciju iz vaše profesije koju ste do sada imali, pre penzije, da želite da sve ovako stavite u jedan kliše i da svi mislimo isto i da pričamo ono što vi volite da čujete, ali ja vas molim da, ako imate tu želju, da to iskazujete na neki drugi način, a ne u Narodnoj skupštini, i da u buduće primenjujete Poslovnik prema svima isto. Ako ste mene prekidali i tražili da govorim ono što vi volite da čujete, onda ste to morali da radite i prema gospodinu Đeliću, i prema gospodinu Babiću, i prema svima ostalim. Naročito prema vašim kolegama iz poslaničke grupe. Nemam ništa protiv gospođe Mire, vrlo mi je draga osoba, ali znate, ako imamo isti aršin, onda prema svima isto. I valjda vam ovoliki broj reklamiranja Poslovnika i negodovanja zbog vašeg vođenja Skupštine i od strane pozicije, od strane opozicije, govori nešto u prilog tome da niste baš uvek vi u svemu pravu. Gospodine Lapčević, ja sam vas samo upozorio u pogledu komentara, dobro se sećam, komentara diskusija drugih poslanika. Ja nemam primedbi, niti sam davao primedbu na vašu diskusiju od zakona. On je, mislim, bio sasvim korektan. Ali ste počeli da tumačite tuđa. Ja sam samo to zamolio da ne ulazite u polemiku sa drugim poslanicama. I to je jedini bio cilj, molim vas. No, vaše, mislim, pravo da to smatrate da nije korektno i ja u tom smislu prihvatam vaše sugestije i možete da se tražite da se izjasnim u danu za glasanje o povredi Poslovnika. Jel tražite da se... Da, dobro. Član 87 stav 2 i 3 Poslovnika Narodne skupštine obaveštava vas da će Narodna skupština danas raditi i posle 18 časova, imajući u vidu potrebu da Narodna skupština što pre donese zakon iz dnevnog reda ove sednice. Sada određujem pauzu, sa radom nastavljamo u 15 časova i 10 minuta.